Posle duže vremena sam uživao gledajući Teodosića, na primjer, na utakmici i došao da bi sam želju, znaš, da odem na utakmicu i da gledam i da uživam u majstorstvu nekog igrača. Nema veze za koga igra. I mislim da to je ono što privlači ljude. Majstorstvo igrača. Kad sam ja bio mali, onda smo išli da gledamo Kićanovića, Moku Slavnića i majstore uživali smo. Kasnije, kad sam ja već postao trener i radio kao trener, ljudi su dolazili i gledaju Kukoča. Znači, nevezano za što navijaju za, ne znam, bilo koga, oni su dolazili da gledaju Kukoča, naprijed, majstore. Samo gledaš da vidiš majstorstvo. Tako da, to je što se tiče Zvezde. Što se tiče Partizana, ima mnogo povređenih igrača i sad uvodiš, povređuju se. Ja ne znam ko nije bio povređen tamo. Drugo, ti igrači koji dolaze iz NBA-a, treba im stvarno i vremena i da se prilagode na moranje, na obavezu, na preciznost. Oni su to, baš nisu navikli na takve stvari. A to kod Željko je precizan trener i to kod Željka ne pije vodu. Tako da mi ga je i žao ponekad, ali šta da radi, takav mu je posao. Pozdrav svima i dobrodošli u još jedan Java Mile podcast, kao i svake srede. Tu smo sa novim gostima i novim pričama. Pre svega zahvalnost Admiral Betu, Matijašić Vinogradima i BIK kompaniji koji su tu uz nas. Novi BIK Hybrid Flex, savršeno brije. I da, oštrice mogu da mu se zamene. Hvala im na podršci da ovo sve ovako lepo funkcioniše. Naravno, molbica, zapratite YouTube kanal, to nam je bitno. Budite u toku šta radimo, kako radimo. Danas imam specijalnog gosta, čovjeka koji je obeležio moju karijeru, moj trener iz kadetskih i juniorskih dana, ali tako bilo, da. Petar Rodić je sa nama, kod nas, među ovom našom grupom, poznati, u stvari u košarkaškim krugovima poznati kao Pera. Pa ovako, u košarkaškim krugovima zove više Rode. Više me Roda zovu, a neki moji prijatelji iz detinjstva, oni me zovu Role, a službeno me ljudi uglavnom zovu Petar ili Pera, ali onako iz košarkaških krugova ljudi me znaju uglavnom kao Roda. Pre svega... Mislim, ja sam za vas uvek bio trener i tako je, treneru, da, dobro, treneru. Sad smo tako malo porasli, sad je sad može... porasli, da. Skoro ste me stigli, znaš. Osamostalili ste, znaš kako je njima ona pričica. Pre svega, hvala ti na izdvojenom vremenu i što bih se reklo, dobro došao kod mene u skromnu emisicu. Hvala i tebi na pozivu i nadam se da ćemo malo evocirati uspomene. Ne znam šta si pripremio od pitanja, ali svašta si pripremio. Bić da se znojim. Ajde, važi. Evo ovako, odmah ćemo na početku. Jesi ti mogu sad zamisliš 99. kad sam ja došao u Vršac, to jest kad si me doveo tamo, da ćeš posle koliko, 24-5 godina imati priliku. Ne, da ti kažem, pao si mi na pamet. Sad kad sam dolazio, kažem, Bože, da mi je neko rekao, Mile, da će raditi neki posao kao što je ovaj. Ja bih rekao, daj, nemojte me da se šalite sa mnom, mislim, bez veze, na raznim poslovima sam mogao da te zamislim, ali ovo da radiš, što je dobro. Znaš što je dobro, to je život i kad bi život sve bilo predvidljivo, onda bi bilo dosadno. Ovako, baš lepo što je se upustio u ove vode. Pa, ni ja se nisam nadao da ću da budem u ovom. Međutim, spontano je sve krenulo i evo, tu smo već godinu i po dana, funkcionišemo. Pa lepo, super, i znam da ste gledani, znam da ljudi prate i znam da je osveženje jedno na medijskoj košarkaškoj sceni. Šta znam, meni je zanimljivo, svaki gost ima neku svoju priču, za neke priče i znam, neke prvi put čujem i onda mi je sve to lepo, zanimljivo. Sad, zavisno, neki gosti stvarno naprave bum. I sad hoćeš da kažeš, čekaj da te pitam šta ja ne znam, ja da hoćeš to da... Sačekat ćemo, ovde ima svašta, sam pripremio, pa ćemo polako, ajde, kako se zove. Ajmo od ovih dnevnih tema, košarke, koliko pratiš, pošto si u košarci ceo život? Pa pratim, evo već 45 godina sam trener, ove godine sam napunio 45 i negde u februaru, martu će biti puni 46 godina kao košarkaški trener, ne kao igrača.
pratim ovaj, uglavnom iz drugog plana, i ako pratim. A, mislim, nisam ovaj, direktno vezan za nikog, ovaj, tako da, ali sam uključen i pratim, i pratim sva zbivanja od ovih naših evroligaša pa nadalje. Kad smo kod evroligaša, kako izgleda, ajde, prošle godine obe ekipe u Euroligi i ove su... Pa, znaš kako, ovaj, Zvezda ima jako dobar tim. Mislim da ima potencijala da igraju jako dobro. Zašto su imali pad kod Ivanovića, ja ne znam. Sad su dobro krenuli, loše su odigrali posljednju utakmicu, ali mislim da imaju potencijal jako dobar i mislim da će igrati jako dobro. Posle duže vremena sam uživao gledajući Teodosića, na primjer, na utakmici, i došao, dobio sam želju, znaš, da odem na utakmicu i da gledam i da uživam u majstorstvu nekog igrača. Nema veze za koga igra. I mislim da to je ono što privlači ljude. Majstorstvo igrača. Kad sam ja bio mali, onda smo išli da gledamo Kićanovića, Moku Slavnića i u majstori uživali smo. Kasnije, kad sam ja već postao trener i radio kao trener, ljudi su dolazili i gledaju Kukoča. Znači, nevezano za što navijaju za, ne znam, bilo koga, oni su dolazili da gledaju Kukoča, naprijed, majstora. Samo gledaš da vidiš majstorstvo. Tako da, ovaj, to je što se tiče Zvezde. Što se tiče Partizana, ima mnogo povređenih igrača. I sad uvodiš, povređuju se. Ja ne znam ko nije bio povređen tamo. Drugo, ovaj, ti igrači koji dolaze iz NBA-a, treba im stvarno i vremena i da se prilagode na moranje, na obavezu, na preciznost. Oni su to, baš nisu navikli na takve stvari. A to kod Željka, Željko je precizan trener, i to kod Željka ne pije vodu. Tako da mi ga je i žao ponekad, ali šta da radi, takav mu je posao. Takav nam je posao. Sad spominješ to u Americi, tamo, pogotovo iz tih NBA ekipa koje nisu u borbi za neku titulu, za neki playoff, to je odradiš, vidimo se sutra, bez pritiska, bez ičega. Pa ti si bio tamo, ja nikad nisam bio u Americi. Znači, i uglavnom ono iz drugog plana, i slušam ljude koji su bili tamo, ovaj, ti si bio, ti to znaš, ovaj, bolje ti da pričaš o tome nego ja, ali očigledno da se igra sa mnogo manje obaveza i ovaj, da je to neki sport koji ima neku drugu funkciju. Pa više tamo, ovaj, što bi se reklo, marketing i kako bi to nazvali, Showtime, nego sad neka ozbiljna košarka. Znaš kako, to je ovaj, ne znam koliko treba da davimo ovaj, gledaoci ovaj, ovoga, ali to je potpuno u drugoj funkciji. To je u funkciji da se ljudi indirektno igraju. Čovjekova unutrašnja potreba da se igra. Znači, kad se rodi, on se igra sa zvečkom, kad treba da, ono, kad one moće skroz, on igra ovaj, domine. A ovaj, čovjek je zaposlen i onda ovaj, nema vremena da se igra, i onda gledajući te utakmice on se indirektno igra i tu svoju unutrašnju potrebu zadovoljava indirektno gledajući. I to je jedan biznis koji je pre svega u funkciji produktivnosti na radnom mjestu. Što je dokazano negde 60. godina. Ja kad sam to pročitao i kad sam čitao te studije, onda se zapanjio i onda sam rekao, čekaj, šta ću ja onda ovde? Ja sam ovde zato što volim. I tako dalje. Eto, to je neka ta, ovaj, to je neki fenomen vrhunskog sporta. Mislim da to ima funkciju u Evropi, ali sada ne davimo ovaj, sa tim. Nećemo mnogo daviti. Kako se zove? Ostalo spominješ, sad mi pade na pamet zapravo, 45 godina u trenerskim vodama. Je li ima sad ovih mlađih generacija koje pozovu za neke savete, nešto da... Evo, ako ćeš mi verovati, pre 10-15 dana su me zvali ljudi iz Niša. Ima neki mlad klub, klub igraju Srpsku ligu, taj treći rang, jel to treći rang jeste. I zvali su me da ih malo posavetujem. Bio sam gost njihov 3 dana, prvo sam se razmišljao, pa šta ću ja sad da idem, ali su svi uglavnom završili ovu školu trenersku za operativnog trenera kod mene. I ovaj, bio sam tamo i baš sam se iznenadio da su... klub u kome onaj dečački entuzijazam funkcioniš. Iako su to ljudi obrazovani, profesori ovaj, iz raznih sfera, oni su ovaj, u stvari zadojeni sa košarkom i pokušavaju da organizuju, da naprave neki zdravi, normalan klub
mogu da ih i pozdravim i da klub se zovu Ratnici. Ratnici? Ratnici, da. Wow, svaka čast, želimo im puno uspeha. A, nadam se da će kroz ovo budući period biti svesni u što su upustili. Mislim, pa, lepo je sve to, ali... Pa dobro, mislim, Niš i ceo taj region nema profilisanu dobru seniorsku ekipu i šteta je da to nemaju. Mislim, to grad i cela ta regija to može da bez problema napravi bar KLS da bude solidna ekipa koja igra KLS. Tako da mislim da će vremenom to doći na svoje mesto. Kad smo kod KLS-a, koliko pratiš? Pa pratim kad vidim da ima neki interesantan igrač ili kad vidim da neko interesantan neki novi trener, pa onda to malo otpratim. Inače, generalno ne pratim mnogo. Uopšte me ne, mislim, nema mnoge utakmice, nemaju smisla. E sad ja to gledam iz konteksta vrhunske košarke. Znaš, jer već i ja i vas kad sam okupljao, ja sam imao, pričat ćemo verovatno kasnije o tome, ali negde od 85. 6. pa nadalje, uglavnom su to bili sve igrači koji su imali iznad proseka talentovani, iznad proseka potencijal, da li kroz seniorske ekipe ili kroz neke mlađe selekcije. Pa sad ovako, gledamo tu KLS ligu, meni, skoro smo ovde baš i spominjali, zaboravio sam sa Markom, trenerom Sloge, ti bukvalno sad igraš tu ligu godinama, igrač neće imati priliku da odigra protiv Partizana i Zvezde. Da. Završiš ligu u aprilu, ti si slobodan do oktobra. Totalno nešto što nije potrebno ovim prostorima. Da. Pa vidi ovako, sistem takmičenja je krvotok u košarkaškoj organizaciji. Znači, sistem takmičenja je veoma bitan. Kao što u čovečijem organizmu krvotok, to je sistem takmičenja. Sistem takmičenja od najmlađih selekcija, od pionirske, kadetske, juniorske do seniorskih, mora da debelo da bude organizovan i da se zna ko šta i koliko može. Znaš, nenormalno je, na primjer, u pionirskoj konkurenciji da je ekipa igra 80-90 utakmica. To je nenormalno. Ti imaš na koleđima periode kad se zna da ne sme da se trenira ili formalno zabrano, mora, postoji period oporavka i tako dalje. Mora da se rade još neke druge stvari osim same košarke. A mi smo ovde došli do toga da zarad neznanja, ajde ja ću da kažem zarad neznanja, mi pravimo takmičenja da zadovoljimo i Miku i Žiku i Peru i Jug i Istok i Sever, a ti su bitni da bi glasali tamo, digli ruku neku, što nije dobro. To je moja kritika na organizaciju, na organizaciju koja Košarkaški savez, da li je to regionalni ili da su to regionalni savez ili Košarkaški savez Srbije, je bitno, ali o takvim stvarima mora se vodi računa. Godinama sam ja pokušao tu nešto da promenim, da pokrenem, međutim ljudi su me pogrešno shvatili, onda sam ja digao ruke od toga, ali to je veoma, veoma bitno. KLS u celom tom sistemu, kad ne postoji jasno zašto i kako pionik od pionira, kadeta, pa tek onda, znaš, mislim, ovo je samo treba da bude, da se nadoveže na sve ovo ispod toga. Nema smisla. Nema smisla, naročito ako nema mladih igrača. Ovi stranci koji igraju, ne znam koliko u KLS-u smeju da igra stranci. Ne znam, ali ih ima. Pa ima ih, mislim. Nema, stvarno nema smisla. Za taj novac koji ti daš tom Amerikancu, nebitno odakle su, bolje daš nekom detetu iz tog grada pa da mu daš priliku da vidi, Mile, toko. Vidi, ja sam stasavao u Partizanu i prvi put kad sam došao u Partizan, ja sam otišao tamo da stažiram. Pa je onda promenjen trener, pa je Dule uzeo da bude prvi trener. Onda sam ja i Trajković smo spušteni dole na teren da radimo kao pomoćnici. I sećam se, to mi je sad onako slika, pričamo pa mi se vraća Sećam se dobro pokojni Đorđe Čolović i prilazi i kaže, slušaj, ti znaš šta je ovde? A ja klinac, ono, 26-27 godina, on vuk. Kaže, znaš ti šta je ovde najvažnije?
ja ga sad gledam, mislim, ja ko pasta, ja nisam bio pripremljen uopšte da budem tu, ali sam bio. Kaže on meni, vidi on, da, ne znam ja šta da mu kažem, kaže, ovde ti je najvažniji igrač. Ti moraš da vodiš računa da imaš vrhunskog igrača, velikog igrača i to je, lepo je da se pobeđuje, ali igrač. Ja to nikad neću zaboraviti, to je onako čovjek koji je najdobronamernije to meni ovaj rekao. I ja tu devizu, toga se držim, kasnije sam ja, ti si možda kad posle ovog razgovora razmislićeš i šta sam radio sa vama, igrač, igrač. Titule i pobede su lepe, ali one se zaboravljaju. Znaš sad, ja tebe pitan koje godine Chicago osvajao NBA? Ajde ono na prvu ne znaš. A ko je igrao u Chicago? Ko je igrao? Ko je igrao? Jordan? Znači, ono što tebi vuče o Chicago Bullsima, šta, gde tebi vraća sliku, to je Jordan. I igrač je ključ svega. Znači, i naša košarka je velika bila i još je velika zahvaljujući igračima. Ti kad nemaš velike igrače, teško možda imaš veliku ekipu. Pa evo, mi smo pokušali, kako zove, to jest ti si pokušao da u Hemofarmu napraviš velike igrače. Da. Sad, evo, ovako kad spomenuš sad Hemofarm, moja asocijacija na Hemofarm je Darko Milučić. Pa vidi ovako, ali ja mislim, ne znam koliko ti je, ovaj, znaš, ja sam prvi moj samostalni prvoligaški rad je bio u Užicu. Iz jedne ekipe koja je ono upala tu na nekim kvalifikacijama kad su se odcepili Slovenija i Hrvatska, ali se igralo sa Bosnom, Crnom Gorom, Makedonijom. To je bilo 91. sezona 91-92. U toj ekipi su juniori bili dva buduća repstivca, Željko Topalović i Mire Radošević. Ali Mire Radošević nije postao nigde na mapi. Željko je već bio malo poznat, ali posle su obojica repstivci. Znači, iz tog rada, posle godinu dana, oni su postali ozbiljni igrači. Sa 19 godina Topalović, 18-19 godina igrao 30 minuta, ligu u kojoj su igrali Rebrača, Mileta Lisica, Dejan Tomašević je bio jako mlad igrač, Danilović, Đorđević, razumeš, ozbiljna liga, Marko Ivanović u MZT-u, Miličko u Vojvodini, znači pričam ti na poziciji 5, sigurno sam mnoge zaboravio, ali ozbiljna liga, Stola Ivković u Spartak, ozbiljan centar, posle otišao u Mađarsku i dan danas vedri i oblači u Mađarskoj. Znači, može se. E sad, ne možeš ti šest igrača da razigraš u jednoj sezoni. Možeš jednog. Pa ako se on zapati dobro, onda možeš negde u februaru, martu da počneš nekog drugog. I to je kraj. Ne možeš ti da praviš, ako hoćeš da praviš i rezultat i da razvijaš mladog igrača. I ni nema toliko dovoljno tih igrača koji su, koji mogu. Tako da je mene uvek to pratilo, znaš, da sam ono igrače i to, eto, nisam slučajno rekao to za Čolovića. Ja sad, kad spominješ Užice, meni je ostalo u pamćenju da si spominjao Mireta, dok smo bili klinci, Mire i Karapetrović, ali tako? Da, eto, vidiš, seti se. To je prezime koje je meni nekako, onako je prezime pamtljivo. Pa Kara je bio najtalentovaniji igrač od njih. Znači, skočan, brz. Međutim, znaš kako, biti profesionalac, ti to znaš, moraš trpiš drill. Ako ne trpiš drill, ako ne trpiš obavezu, ako nisi precizan, ako nisi realan, znaš, onda moraš da budeš takav. Ne možeš da ideš tu stepenicu da dođeš do reprezentativca. Znaš, realan, sad sam rekao tu reč, šta je realan igrač? To sam od pokojnog Stepija naučio. Kaže, brate, daj mi realnog nekog igrača. Kaže, šta ti je realan igrač, Stepi? Pa kaže, danas će da da 8, juče je dao 8 i preko sutra će da da 8. Treba mi igrač koji je konstantan, razumeš to? Realan. Realan. Da, realan. Da, možda očekuješ uvek i... Ma ovo je da znaš šta od njega očekuješ, a ne da danas 30, a sutra povredio palac na... na levoj nosi, pa nema ga nigde. Aj, Stepi je uvek, imao je ono pa šarma, kako se kako zove, da ne. I znao je to, onako, da napravi atmosferu. A dobro, on je iskusan čovjek bio, iskusan i dobar trener. Mislim, eto, sad smo se dotakli Stepi. Kako zove, 99.
ostavit ćemo reprezentaciju, to ćemo na kraju da se dohvatimo nje, ali me zanima taj period Vršca. Vršca kad smo mi krenuli. Ja ne znam da li si ti bio pre toga, kad si ti došao tamo. Ja sam došao u januaru 99. I pravo ti kažem, u tom trenutku niko nije hteo da dođe u Vršac. Znači niko, Vršac je postojao kao klub, te godine su ušli u prvu ligu. I kad sam ja počeo da pozivam ovaj igrač, e sad ja sam imao kriterijum koga pozivam. Ja sam samo onog da procenim ko može da bude sutra reprezentativac. Znači, moj kriterijum je bio da bude vrhunski igrač, ne mogu svi da budu, oni koji ne budu, oni nek budu odlični. To je jedno. Drugo, ko može da uči? Znači, ti moraš da učiš da bi imao znanje. I sad ne mogu svi da, ni da imaju znanje. Znači, kroz taj trenažni proces ti moraš da naučiš košar. I tu je bilo, prvo ono, jedna istina da sam sve visoki ispoštovao. Svako ko je imao 2 i 5, 2, i pa ti se sećaš nekog Dejana Ćimovića, pa Sanjina, pa znaš, mislim, ispoštovao sam tu visinu, vidiš da nije za to, pa a ti si bio mlad. I baš si bio onako, biološki si kasniji u odnosu na generaciju, tako da, ali u početku, ovo se vraćam, nisu hteli da dođu. I onda prvi koji je došao je Oca Perin i došao je Dado Perak i to su prva dva igrača koja su došla tamo. Ti dobijaš tamo, aj kažemo, projekat onako ozbiljan sad kad gledamo svoje distance u tom momentu. Nije ih bilo mnogo u Jugoslaviji. Pa vidi, mislim, to je bilo ekonomski stabilna sredina. To je pod broj jedan. Drugo, ljudi koji su to vodili tamo čuli su da to treba da se pravi. Treće, ja sam to želeo. Ja sam isprovocirao da ja odem tamo, jer sam znao da će taj klub napredovati. I ja sam kroz karijeru moju vodio razne prvoliga i od prvoligaških ekipa, pa prva B liga je onda to bila, pa od Betona do a nikad nisam vodio velik klub. I to mi je ostao do danas, nikad nisam vodio velik klub, vrhunski klub. Nisam imao sreće u životu ili nisam imao pameti da to odreagujem kad je eventualno i moglo. I onda sam to želeo sa vama, da vas okupim, da ih selektiram, da iškolujem i kasnije da pretočim to u tamo. Jedan od stavki mog ugovora koji je tamo bio da sam apsolutno samostalan, da niko ne može da mi se meša u posao. Znaš, kad sam pričali smo o novcu, smo se dogovorili za 5 minuta, ja sam rekao, slušaj, ali meni niko ne može da se meša. Ja biram, ja odlučujem, ja dovodim, ja otpuštam, ja pravim program rada, ja ovo, ono. Znaš, niko to nije ni razmišljao, ali to je veoma, veoma bitno. S obzirom da u današnjem svako voli da se malo da brčne prstiće, da uplete, dobro si ti tražio, ali na kraju je nije baš Vidi, ali ja sam to stvarno, ja sam to radio iz srca, znam, mislim, iz srca sam radio zato što sam prvo sam želeo sebi dobro. Drugo, svima vama sam želeo dobro. Znaš, mislim, ja sam, nikom nisam loše radio, nisam nikom ništa loše poželeo i nikad nikom ništa loše nisam uradio. Znači, ako vam nisam napravio dobro, loše vam nisam pravio sigurno. Bili ste u jednom sistemu koji ste, hvala Bogu, iskoristili i napravili ste svi lepe karijere. Nažalost, mali broj je oblikovan do kraja. Znači, pa i ti nisi oblikovan do kraja kao igrač. I tebi je falilo. Ali eto, to je tako bilo. Sad kako si već rekao, da nisam bio dovoljno... Nisi oblikovan. Ne, pre toga si, nisam bio biološki. Tako, aha, biološki zreo, da. Kako se u stvari ti prevario da mene dovedeš tamo? Šta te... Pa šta vidi, ja mislim da te zvao Partizan ili Zvezda da bi ti otišao u Partizan i Zvezdu. Da ti ne bi došao tamo. Pa vidi ovako. Znači, ono kad sam te ja video, prvo sam video tvoju sestru koja je košarkašica. Znači, imaš neki gen, imaš iz porodice, se priča o košarci, što je veoma bitno. Drugo, tvoje poluge su bile, videlo se da ćeš porasti mnogo
I opet, sad kad sam spomenuo tvoju sestru, onda se sećam nekog našeg razgovora u onom jatu na onim tribinama, kad sam rekao, slušaj, kao, ma imaće on 2.10. Kaže, ne treba više da ima 2.10. Rekao, slušaj, svaki santimetar preko 2.10, to mu je 100.000 više godišnje. Kaže ona, pa ne, maš, ma čuti, bre, neka ima 2.20, što ima veze. Znaš. Pazi, ja sam tad, kad već, kad smo kod visine, ja sam tad došao u Vršac sa 197. Tako, da. Završio 80. Da, da, da. Ti si došao u leto 99. Došao je Darko u leto 99. Došao je Srejović u leto 99. Došao je Robert, čini mi se, u leto 99. Tako je, pričamo o Darku Miličiću, jest. Bogdanu Srejoviću i Laslo Robertu. Laslo Robertu, da. A, mislim da je Skoko je došao sledeće godine. Pupović je došao sledeće godine, Kolarić je došao, ja mislim, te godine isto, ili sledeća, ili u zimu. Kolarić je malo kasnije, da, sad sam se setio kako je Kolarić, kako sam i njega doveo. Ali, znaš šta je interesantno, da ste svi vi tamo došli za veoma niska obeštećenja. Naprimjer, ti si došao bez obeštećenja. Tako je, da. Najveće obeštećenje od tih igrača koje sam ja doveo plaćeno za Darka bilo je 10.000 maraka. Znači, najveće obeštećenje. Kasnije Mišanović, kad je dolazio, ja nisam učestvovao u tome uopšte, tako da ni ne znam kako je obeštećenje napravljeno, ali znam sve ove ostale da su svi dolazili za stipendiju od 150 maraka. Mogu sam da dam i 500 maraka, nisam hteo. Svi ste dolazili za stipendiju. Koliko je tada bilo velikih 150 maraka? 150, sad ću ti reći, u proleće 99. godine lekar opšte prakse imao 130 ili 150 maraka. Zapamti to. Znači, nije to bilo toliko malo, bilo je to prilično. E sad, posle je to malo palo, da, posle da, to malo ali palo. Vidi, mi sa 15... Klinci, 14-15 godina, u tom momentu 150 maraka. I bre, pa ceo mesec smo kod carevi smo živjeli. Joj, mile, pazi ovako. Imamo sva tri, nije bio doručak. Bio doručak, ručak, večer, pa prvo ste bili u jatu, pa ste imali sve smesne. Tako je, da, tamo je bilo baš. Da, pa ste posle prešli, ovom u internatu vam je bilo lepše. Jeste. A ja, meni je bilo lakše da vas kontrolišem. A dobro, ti si to uradio. Da ti lakše imaš kontrolu nad nama. Da. Pa mislim, vidi, kad pričamo o tome, znači, ja sam to vama rekao, mislim, da jednom trenutku, ja sam preuzeo na sebe jako veliku odgovornost. Prvo, došli su svi kao deca. Znači, Darko Miličić je došao kad je završio 7. razred osnovne škole. Ti si završio 8. Vukašin 8. Znači, to je bilo 8. razred, niko nije dolazio kao gimnazijalac. Jeste kasnije Micko valjda došao, ali ste došli kao deca. Vi ste deca. I moj prvi zadatak je bio da odete pravi i zdravi kući. Znači, kad odete iz mojih ruku, da ne budete lopovi, alkoholičari, narkomani, da ne budete invalidi. Znači, moj prvi zadatak je bio kao roditelja da ja vas vratim kući zdrave i prave. Znači, svi ste morali da idete u školu. Kakvi ste bili đaci, to ja znam. I ti se sad slatko smeješ. A ste morali i u školu da idete. Pa kad ideš ovamo, nije vam bilo lako sa mnom. Nije vam bilo lako sa mnom i meni je žao što nisam bio malo prisniji sa vama, ali sam morao da držim tu neku distancu, možda sam nekad bio i grub, ali hvala Bogu, niko se od vas nije povređivao, svi ste danas porodični ljudi, svi imate svoje porodice, decu, i svi ste u principu imali koristi od košarke. Istina, nećemo da ne lažemo, većina nas. Mogu ti reći, dobro si ti to i selektovao. Retko koja selekcija da su svi bili na profesionalnom nivou, da su igrali profesionalni nivo košarke. Pa vidi, bilo je tu igrača koji nisu, koji su bili promašaj, pa nisam ja nisam ja vidovita Zorka, pa da mogu da pogodim, da
ali sam imao neke pretpostavke, Žare Drašković, znaš, mislim, izgleda je fizički dominantan i ja sam mislio, čekaj, ajde da probam sa jednim playom koji će biti dominantan. Bio potencijalno u igri 1 na 1 jako dobar, ali nije mogao taktički, nije mogao da odgovori zadacima i za tih godinu dana koliko je bio sa nama, naprimjer sad sam spomenuo njega, ili Luka Glumac se nije najao od košarke, ali imao koristi dan danas, imao tu sticajmo, mislim, kad igrač nema taj talenat, nema talenat da bude dominantan svojim talentom u igri, onda ga učiš, onda ga školuješ. I za to ti treba intelektualni igrači i koji imaju radnu etiku. I onda to je moja deviza, ako ga nemaš takvog, onda ga praviš, driluješ da bi bio u funkciji ekipe. Kako si ti u tom momentu, ok, ti si, ako se ja dobro sećam, većina njih je bila iz ovog sports pa nije, kako da, jedan deo je bio. Bilo je njih 4-5. Za ekipu od 12, da, to je, da, bilo dobar broj. Bio je Kolarić, bio je Darko, bio je Čuk, Marko Čuk, i Laslo Robert i Marko Skoko. Tako je, njih, da. Koliko smo navali od petora. Pa, znaš kako, to je bila, u tom trenutku to je bila najbolja škola košarke u Novom Sadu. U Novom Sadu ima dosta uvek talentovanih igrača. Ja sam znao tog čovjeka koji je, Hajnala sam znao koji je to vodio. Čuo sam da je on nudio u Beogradu neke igrače koji su da odu u neki klub, neću sad da govorim o koji. Kad sam ja video da to nije zainteresovan taj klub, onda sam ga ja pozvao i ponudio, rekao, ajde, kaži mi, možemo da napravimo saradnju. On je čovjek prihvatio. Mi smo napravili, mislim, ekonomski to nije bilo ništa specijalno. Njemu je bilo više u interesu da oni se, da se ta deca dalje razvijaju, jer kod njega više nisu mogli, tako da je Ivan bio zainteresovan. Novi Sad, to nije uopšte Vojvodina, već ko je bio i Napad, čini mi se, u tom trenutku. Ali, eto, bili su oni, iako sam ja tražio iz cele Jugoslave, pazi, pored, mimo vas koji ste tu bili, na primjer, malo ljudi zna da je Kosta Perović htio da dođe u Hemofarm. I da, mimo moje volje, on nije doveden. Ja sam dogovorio sa njegovim ocem pokojnim dolazak i njegova... jurio sam ga jedno 6 meseci, godinu dana. Saša Pavlović je htio da dođe u Hemofarm. Ne znam da li se sećaš kad je Saša dolazio 2-3 navrata, je dolazio po... Ne znam, ponedelju dana je bio... Sećam se da je bio, sad ne znam tačno da, koliko i šta. Jeste. Majstorović, onaj iz FMP-a, momak, on je došao kod nas, pa je onda otišao. Mislim, to su neke nebuloze koje sam ja dovodio već igrače, a onda klub i ljudi u klubu su to jednostavno, ma ne, to nas, nećemo, ne, ovo, ono, znaš, mislim, to je... A bilo bi to bilo bi to svetska ekipa. Evo me sad zanima. I vidi, moj cilj je bio da to bude neka, kao što je bila Jugoplastika u Splitu, da to bude Hemofarm, jer je imao ekonomski mogao to da isprati, igrački osnova je, uvek je možeš da vedeš 2-3 igrača, 4, ali osnovu si uvek mogao da imaš tu, i u tom vreme do bez petice jake se nije moglo igrati. A bilo vas je ohoho. Tako je. Bilo je visoko. Ako je bilo, pa bilo je i ovih drugih. Znaš, bilo je i ovih drugih. Žali Bože što neki nisu iskoristili svoje znanje i kvalitet što su se negde izgubili. Selekcija tvoja. Kako si ti selektovao sve nas? Šta si ti to gledao? To me zanima. Kako ti prepoznati to dete od 14 godina koji, ima, ko što sam ja imao, te poluge velike, ne zna ništa, blentav je i ti treba da kažeš, za mali, za 5 godina može bude igrač. Pa vidi ovako, ako tražiš visokog, onda znaš, vidiš koliko će porasti. Znači, kad imaš 2.10 i kad si dobar, onda ne možeš da ga dovedeš. Onda će tu da ga dovedu Partizan i Zvezda. Naprimer. Znači, mora da ideš ispred. I ja sam tako i radio. Znači, Ita Radenović nije hteo nikada da dođe.
sa njegovim, ja sam hteo da ga dovedem, ovaj, neki, ovaj, on, bukvalno dečko Karmane i njegov otac dole svaka vam čast, sve super, ali nemamo interes da dođemo tu. Ovaj, pošteno. Znaš, bilo je tu još igrača koji su rekli, e, to nas ne interesuje. Pa, Mile, da ti kažem, to je ovaj, kako sam ja? Pa lepo, to je sad deo i znanja, malo i talenta. Znaš, ja sam pre toga radio sa reprezentacijama, pa, znači, neki 8 godina pre toga sam radio sa tim Vrščanima, pa sam stasavao kao trener u Partizanu, kad je došao Divac u Partizan, Paspalj, ta generacija koja je 92. Ovaj, bila prvak Evrope, ja sam 86. bio tamo, kad su oni došli kao deca. Znaš, pa šta su oni znali, pa jednostavno sam prikupljao znanja da šta je bitno, pa neka znanja iz anatomije, neka iz fiziologije, neka ovaj, neke druge psihološke ovaj, karakteristike koje su bitne i bilo je promašaj. Znaš, slažem nisu, se, da, ali opet... Ali ste vi i selektirani, vas desetak je ostalo i selektirani. Ali opet... Opet ti kažem, niko... Samo jedan je igrač iskoristio svoj potencijal do kraja. Zapamti, neću da kažem ko je, samo jedan je igrač iskoristio svoj potencijal do kraja. Niste oblikovani do kraja. Znači, u seniorskom timu se onda oblikuješ, nastavljaš to dalje i oblikuješ do kraja. Nažalost, mi nismo, većina nas nije ni uspjela do seniora da dođemo. Iako smo nekako, ono, kad smo došli tamo, ti si nas selektovao, opet, 14-15 godina, nekako smo se i saživjeli sa tim Vršcom i sa tim klubom i na kraju kako, ono, stasavaš, ti vidiš da na tebe tu niko ne računa, da si... Pa, mislim, pazi, stvarno ne bih hteo da mrači me, znaš. Prvo, taj ceo projekat nije bio skup. Znači, ja sam imao odrešene ruke, ja sam jako vodio računa da to ne košta mnogo. Kao što sam rekao, ja sam rekao 150 maraka je stipendija, dovoljna. Drugo, taj smeštaj vaš, naročito onaj kad ste otišli u internat, to je bilo smešno. Znaš, to je bez veze, to su neke, u današnjim vrednostima 100 evra, na primjer, nije ni toliko koštalo. Hala je bila besplatna, oprema je bila besplatna, ja nisam bio kao trener preskup, pomoćni trener bio manje imao ili imao kao vi što ste imali stipendiju, znači ceo sistem nije bio skup. I ja sam o tome vodio računa da to, i pazi da ti kažem, evo sad mi lete mi misli, znaš, pa mi smo verovatno, ja sam to ranije govorio, znaš, mi smo verovatno najproduktivniji bili ovaj sistem, u sistemu Hemofarma. Pa samo na to što smo za 3 godine, 3,5-4 godine, koliko sam ja bio tamo, koliko je uloženo novca, samo je sigurno 1:10 je zarađeno. Znači na Jedan je platio za sve nas. Jedan i zarađeno, zapamti, znači zarađeno, ako je uloženo 300, 350 hiljada, ma nije toliko. Onda je bio odnos evra i dolara, na primjer, 1:2. Znači, samo za Darka dobijeno 3,5 miliona. Znači, a vi za 3 godine niste koštali 350. Znači, najzelenije je bilo, najprofitabilniji deo Hemofarma je bio ta škola. Koju smo zajedno radili. Ali dobro, opet, sad gledamo ovako. Ja, meni je žao što vi već tamo niste napravili karijeru. Meni je žao također, meni je žao što Hemofarm kao klub više ne postoji, što nije na tom nivou na kom je bio tih godina i narednih, koliko poslije još 10 godina, koliko je trajalo sve to. Nažalost, pretpostavljam da su malo bolje razmišljali i radili i dan danas bi funkcionisali i iz svog podmatka bi mogli da funkcionišu. Ali dobro, Bože moj. Mislim, to je posebna priča. Greše ljudi. Da, to je posebna priča voditi klube. Znaš, i skoro sam pre par godina dao neki intervju i baš me pitala novinarka rukovođenja, ko ljudi koji vode klube. Znaš, ja kažem, Kića je bio najbolji direktor kluba koga sam ja znao, kome su svi verovali, koji je bio i šmeker i koji nije propuštao ništa. I, znači, Kićanović te 86. 7. 8. 9. dok nije Partizan postao prvak Evrope, u tom trenutku, bog bio.
Bog organizacioni, bog šmeker, bog da prepozna igrača i trenera i da ispoštuje i da ne preskače i da... Tako da, to nije bilo u Kemofarmu. Ali Kemofarm je svima nama ostao u lepoj uspomeni, pa... Apsolutno, lepo sećanje, lepo proveden period zajedno. Znaš kako, kad dođe do para, onda je to, onda je to muka. Jer, znaš kako, sad smo rekli da je Kemofarm zaradio. E sad, da bi to moglo da funkcioniše, to mora da se obnavlja. Treba da se i uloži, ponavljaš. Ne, ponovo obnavljaš, ponovo obnavljaš. Ali imali su više oni ovi zlatni koka tamo, međutim... Pa, Mile, ne znam šta ti kažem, znaš kako, ali imaš još nešto, znaš, kad ti neko učini, odeš u kafanu i donesti tamo, uslužite neku korektnu, ručaš i dati ceh da platiš 5780 i ostaviš 6. Razumeš, to niko nije u Kemofarmu znao da uradi. Iako se zaradilo ogroman novac. A ne samo u Kemofarmu. A verovatno, dobro, svugde to verovatno tako. Ali hvala im, hvala im. Svako je našao svoj put posle, što je izuzetno dobro. Ja sam otišao na jedan specifičan način. Ja sam znao otprilike par meseci, mislim da sam ti ja to rekao. Par meseci pre vašeg odlaska sam ja znao da ću ja da odem. I inicirao sam u klubu da znaju ko puni 18 godina i tako dalje. Ali eto, mislim, sva sreća da ste napravili, da ste mogli to da unovčite i da ono znanje i potencijal koji ste imali da to nije propalo do kraja. Meni je žao, na primjer, Davra Peraka koji treba da bude reprezentativac. Nažalost, sigurno i on kriv donekle, a nije imao ni sreće, a on je idealan, na primjer, idealan igrač koji trpi drill, ali nije sposoban da se sam drilla. Znaš, kao što je neki drugi igrači koje sam ja znao u životu koji ono drill, sam sebe drilluje, on nije taj, ali trpi drill i mogo je da bude vrhunski. Divac sam sebe nije drillovao. Ali je trpeo drill, tako i Davor isto. Tako kako da, sad kad spominješ... Naprimjer, Skoko Marko bio, naprimjer, najtalentovaniji play. U državi, ja sam tražio to. I ovo sam zaboravio ti kajem kod selektiranja. I uopšte nisam vodio računa da ćemo mi da pobeđujemo. Znači, mi smo igrali utakmice, turnira, ja ni na jedan turnir nisam odlazio spremu ekipu da bi igrali na turnir, da spustim tenziju, da dižem formu, to mene nije interesuje. Ja kad vidim da nešto ne valja, udri, da to ispravimo, nema veze što se igra. Znači, nije mi bio cilj da mi pobedimo na tom, voleo sam da pobeđujem. Ali, ali nije prevashodni cilj bio. I sad se sećam, juniorsko prvenstvo bilo države, gde ste, izlazno godište bilo 82. A mi smo u ekipi imali nijednog igrača 82. Imali smo 83. Davora i Perina, 84. tebe, Stamenog i šta ja znam, pa 85. i sad 85. naš prvi play je bio 85. i drugi play je bio 85. Igra protiv 82. Znaš ti ko je to 3 godine u kadetskom ili juniorskom uzrastu? Pa to je kao nebo. I mi smo onda uzimali drugo, treći, nikad nismo bili prvi, a smo bili drugi, treći, sad se već ne sjećam. Četvrti, nije ni bitno, ali je to, znači mi smo radili da bi sutra bili ozbiljni košarkaši. To ti kao u školi. Znači ti ne možeš, ti u školu krećeš u školu, pa ne radiš teoreme u prvom razredu osnovne škole. Prvo učiš krivu, brojeve od jedan, sabiraš, oduzimaš. Tako mora, metodika mora da postoji. I to je nešto što je deo i onog tvog pitanja kako sam. Veoma sam učio od metodičara. Znaš, metodski kako se stvara i kako se pravi. Naprimjer, tu sam jako, jako mnogo vremena proveo sa Borom Cenićem, znaš, koji je bio
jedan pedantan čovek koji mene zove Pero, aj dođi do mene, ja kažem Boroš, je li hitno nešto? Nije dođi da pričamo o košarci, ja dođem kod njega i pričamo 3 sata o košarci, da li, da li palac ide ovamo ili noga ili zašto položaj, te, mislim. I, ali moraš da budeš metodičan. Ti ne možeš da vidiš sad igraš kao Lakersi, pa ne možeš da igraš kao Lakersi ili da igraš kao Chicago ili da igraš kao Detroit, ne možeš, znači imaš put da dođeš do toga. A taj put je naš je bio, hoću kažem, bilo je raznih karaktera, tu si, ti si okupio onako. Pa jeste, sad ću da ti kažem, pa sad ti razmisli kako sam vas spajao po sobama. Pa misli... Niste sami. Ja ti je bio sam. Jeste. Da, posle, prvi period. Da, to, bili ste sami. Tako kad je bilo bahato, ali, da. Ali posle sam, kako sam vas spajao po... Evo malo razmisli kako sam vas spajao po sobama. Kakve sam karaktere ukrštao. Kakve sam... pravio se, nikad nisam istovetne ljude stavljao u sobe. Uvek sam pravio i uvek sam vas ukrštao da utičete jedni na drugi. Malo razmisli, pa ćeš videti. Nisi o tome razmišljao. Nisam o tome razmišljao, sad kad vratim kad se vratim u to, Boga mi, ne znam da si me dobro spojio s ovim Mišanovićem. Nisi bio sa Mišanovićem, sa Lukom. Da, kad je Luka otišao, onda je Mišanović. Pa do, ne, ali sa Lukom sam te ostavio, posle Mišanović je bio da, poslednje godine. Tako je, da, smo došli i onda smo spavali nas dvojica. Od 24 sata mi smo spavali 12. Ti si sa Lukom bio spojen, posle ali sa Lukom. Moram se pohvalim da sam pokvario. Mišanović se sam pokvario. Miške, brate, izvini. Oprosti. Javno ovako da ti se izvinam. Pa vidi. On je došao kod nas kao nešto Vukovac. Šta je bilo? Ne, nešto... Nije, on je u matematičku gimnaziju, ja mislim da je on bio. Znači, bio je vrhunski đak. Pa i Luka je bio odličan đak. Bilo je tu odlični đak. Imao sam sreće da sam sa dobrim ljudima delio. Sa dobrim učenicima pa delio. Da, zamisli da sam te stavio sa nekim. Više sad kad pogledam na to, da. Hvala vam što ste uticali na mene. Miške, kad već spominjamo Mišketa. Miške je došao, Nenad Mišanović je došao kod nas. Naslov u novinama. Kako je bio naslov u novinama? Stameni centar stiže u Vršac. I onda je ostalo, svi smo ga posle zvali Stameni. Stameni, tako je, i čovjek je došao sa ćebetom, ja mislim da je imalo jedno 12 kvadrata. On je tada imao već 2 i 12. Ba, ne, ja da, kosti bio... koža, došao kosti, čovjek koža. Sa ćebetom od 12 kvadrata i umotao se ko mumija u njega i tako je spavao. Ne ono da zapitaš da li je živ. Tako da mi je to ostalo u sećanju i spavali smo lepo, iskreno. Ja znam samo da je pojeo konjetine na sto, ne zna se koliko je konja, konjetine pojeo Platio je to Darko. Da. Sve je to Darko platio za nas. Hvala mu. Tako da bilo je lepo i lepo je danas iz ove perspektive setiti se tako svega je, toga. Čudno je da takvih nekih projekata nema. Čudno je da nema takvih projekata, znaš, mislim, imaš trenera u koga veruješ, evo, daš mu odrešene ruke i ajde, vidimo šta će da ispadne. To je toliko malo. To je ono malo pre što smo se dotakli, hoće neko i da da pare, ali hoće malo i da se pita. Sad, vidi, ja sam imao neke pozive slične. Na slične pozive da preuzmem nešto, znaš, i ja kajem, koliko para? Pa znaš, to sad ne možemo, ja kajem, čekaj, bre, nemojte tako. Pa ne mogu ja budem manje plaćen, ali ti ćeš sve, pa ti proizvodiš, ti si glavni u klubu, a manje si plaćen od pomoćnog trenera, onda ne može to. To me podsjeća na ono, kako zove, čkalje kad pravi struju. Otprilike. I kad tamo ovde pecnete tvoja struja i nastaviš vada. Da. 24 sata. Jugoplastika, ta tvoja zamisao, to je ono kad smo se okupili, može, Lado, da nam ubaciš sliku, samo ljudi da vide ekipu posle 20 godina, okupili smo se letos. Evo ovako ćemo, krenemo sa, ćeš ti Pero da kreneš od tebe? Ajde, Borisov. Daj nam puno ime i prezime, samo da ljudi znaju. Miloš Borisov, da, on je došao iz Bijelog Polja i...
On je napravio lepu karijeru, on je igrao u Hemoformu, u stvari on je najviše igrao u Hemoformu od svih vas. Ovaj, on je tamo 4-5 godina igrao, ja mislim. Posle je otišao u inostranstvo. Znam da je završio u Mađarskoj. On je napravio korektnu karijeru. Mislim da je mislim on je jedan od tih koji nije oblikovan do kraja. Ovaj Miki Manojlović je broj 12. On je Vrščanin koji je ono bio tu zato što je bio dobar, imao kvalitet, mogao je da vas prati, ali nije bio deo projekta profesionalnog, ali jedan odličan momak i baš sam se obradovao kad sam čuo da je završio je pravni fakultet, da ima četvoro dece, da je ozbiljan čovek ovako danas. Kolarić. Marko Kolarić, jeste, on je zajedno iz te godine kad je napunio 18 godina otišao na Havaje, na koleđ, završio tamo koleđ, posle se vratio u Evropu, igrao je po Evropi interesantno, uglavnom druge lige i to mu je više odgovaralo nego da igra prvu ligu i dan danas, on je jedini još danas aktivan igrač. Tako je, i dalje u Beču. I igra tako? U Beču, da, njihovu prvu tu ligu. Bečka škola. Bečka škola, tako da, eto, Marko sa, koliko ono, 84, 39 godina igra i dan danas. Tako je. Mile, ovo si ti, tako? Ovo si ti, da, o tebi ne znam šta bi mogli ružno da kažemo, a i lepo, a ne znam ni lepo šta bi. Onda Mišanović je Nenad. Pa mislite, Miški je napravio lepu karijeru. Dalje bio kapitan Zvezdi. Igrao je u Zvezdi dosta dugo. Igrao je u inostranstvu. Znam da bio u Moskvi, je li tako? Bio je zahvatio Pešića u Moskvi. Da, čak i bio u repstaciji jedne godine. Je li tako? Jeste bili zajedno u repstaciji? Bili smo zajedno, da. Smo otpali. Mislim da to sa Mokom da smo otpali. Je li tako? Da. Tako da, eto i on je mogao znatno bolju karijeru. Nažalost, nije bio, trebao je malo više da reskira u životu. Znači, uvek je on to, pa kako ću, pa ovo, pa ono. Malo je trebao da bude, ja imam jednu kritiku, sad ovako, odličan momak, pametan, inteligentan i sigurno je neuporedivo bolju karijeru mogu da napravi. Šurda Darko Miličić, Šurda. Njega sam prozvao Šurda, nije mogu se probudi, dođe na trening i još u jatu i Šurdilović. Pa ništa, šta da kažem o njegu, to je najtalentovaniji, treba da bude, po meni, najtalentovaniji beli centar u istoriji košarke. Bela petica. Neverovatno koliko je talentovan. Znači, to je neverovatno i on je odslikao celu vašu tu generaciju. Šta da kažem za Darka? Pa ne znam, mislim, to je, znaš kako, ja ranije sam, sad mi je, ide mi brzo, pričao sam sa nekim, ja kažem ovako, to je najbolje seme, pa sam ja rekao kukuruza, posađeno na najbolju zemlju. Znači, to seme je trebalo da 5 klipova od po pola metra. I nažalost, nije to došlo do kraja, nije sazralo, nije zašto. Imaju idealnu količinu vlage, sunca, idealno seme. Zašto? Zato što je u toj zemlji bilo korova. Dok sam ja ga vodio, ja sam čupao taj korov, a posle su, čak nisu ni prskali, nego su zalivali korov oko njega i na moju, eto, moju veliku žalost, nije iskoristio potencijal koji je imao. Reći ću ti sad nešto da bio je na priprema sa repstacijom i neću sad govorim imena i kažem ja, kako onaj moj tamo, znaš, kaže, slušaj, kad on hoće, pa mi svi bežanija, to je to. Kad on hoće. To nam je poznato. To ti je poznato, da. Šteta što nije napravio bolju karijeru, mislim, zaradio je novac i sve to, ali šteta što nije napravio veću karijeru. Micko Pupović, on je momak koji je neverovatno dobre motoričke sposobnosti imao. Završio kao petica, ali je, znači, trebao da bude tako all-round, jedan all-round igrač koji je mogao da igra iz polja i unutra. I on je taj koji sebe nije oblikovao do kraja. Ko je ovo sadalje? Tutuš? Da. Pa i Tuta se izgubio. Tutuš je imao fizičke predispozicije jako dobre i mislim da je on
biološki i mentalno malo kasnije za vama. Znači, nije bio mental, nego je bio malo više dete. Bio malo više dete, bio je onako, bio je, naš karakter mu je bio takav da, da je, ovaj, nije strpeo stresne situacije. I onda ja kad, ovaj, mislim, možda ima taj malo mentalitet iz Bačke, ali ovaj, odličan momak i duhovit i eto, i on je igrao do 30 neke godine košarku. Je li tako? Pa vidi sad, ne znam, podatak kad se... Jeste. On je pre 5-6 godina, do pre 5-6 godina igrao, da. A dole ovo Skoko Marko, evo, njemu sam malo pre rekao. Znači, on je bio najtalentovanija petica, to, ali playmaker, je bio... Playmaker, izvijem. Playmaker, da. Da, najtalentovaniji, mislim da nosi broj 5, je li tako? Nije ni bit. Ne vidimo, da, dole da. Levo, a da, to je ljubičasto majice, levo, da. Ili u ljubičastom, da, ovaj, najtalentovaniji play u celoj državi. Ali je bio, on je tek bio dete. On je falio, on je kasnio biološki, on je, kad kasniš biološki, znači, ovaj, kasnio mentalno, i on je bio detence, ono, ali je bio kao Bibi, onaj Michael Bibi što je igrao u Sacramentu, čini mi se. Bela čokolada. Ovaj, ne, to je ovaj... Da, Bibi, da. Da, ne, znaš, on, ja kad gledam njega sad ovde na slici, ja setim njegovih nekih rešenja. On je imao rešenje koje je bilo njegovo. Znaš, ja kao trener mu dam 3-4 rešenja, a on je imao svoje rešenje. On je video nešto što ne vidim. I šteta što, eto, za njega je baš šteta. Dobro, ali sad on, je selektor Katara. On je selektor, da, ali je šteta što kao igrač nije napravio bolju karijeru. I to on je, na primer, bio suspendovan u Hemofarmu godinu dana. Uništili su mu dve košarkaške godine su mu uništili i zbog toga nikad nije mogao da se vrati. Znači, on je eto, klasičan primer ovaj, čovjeka koji Hemofarm baš nije imao srca prema njemu. Da, Jokić, evo ga, rođeni brat Nikole. Evo ćemo ga kao Jokić. Rođeni brat Nikole. On je sad je u svetu poznati kao Jokić Brothers. Jokić Brothers, da, Šuma. Pa i on je došao 2000-te, čini mi se. On je posle tebe došao, tako godinu dana. Mislim, jedna lepa dvojka, dobar napadač, odličan napadač. Malo mu je falilo te čvrstine u odbrani. Ovaj, otišao je on, završio fakultet i, mislim, eto, brat mu je. Tako je, da. Brat mu je i sigurno je pomogao bratu ovaj, sa svojim nekim životnim iskustvom, a i igračkim ovaj, u razvoju brata, što mu je dovoljno. Ovaj, Lazić. A, gore gledaš, a ja gledam dole, da. A da, njega, da, dole je ovaj, dole Lazić, je, Vukašin, da. Dole, pa Vukašin je napravio odličnu karijeru. On je onako biološki bio stariji malo, trpeo je drill jako dobro, realan onako igrač jedan i prošao je kroz sve reprezentativne selekcije, osim A reprezentacije, sve je igrao u Partizanu, osvojio titulu. I napravio dobru karijeru. Ovaj, i dole vidim sad ovako, to je Bane, je li tako? Tako je. Bane i Draškovića, gore je Luka i Dado Pera. Da, nismo poklopili celu ekipu. Da, ali ovaj, eto, Luka glumac je danas IT, bavi se u IT industriji, je li tako? Tako je, IT industrija, to je ova... Završio ekonomiju, majica, da, drečava dole. Majica, a do njega je Davor Perak, čovjek koji je... to je taj koji je trebao da bude... I jeste bio, znaš, mislim, bio je dominantan i svi ga cenite i poštuje taj i dan danas kao igrača. Najmekanija ruka iz našeg perioda. Pa jeste, ali imao neverovatan i osjećaj za skok u napadu. Bio je i kreativan. U odbrani je mogao da bude korektan kad mora i ovaj, kad treba, ali mogao je da bude. Znaš, nije ono, nije mu bilo konstantna, nije bila konstantna, ali konstanta, ali je... Tako da je jedna lepa generacija. Daj Bože da bude takvih još u budućem. Da. Lepo si ti ovaj skocko sve... Pa sad sa ove slike, znači imali smo profi košarku, pa jedno 7 igrača sigurno. Pa više igrao ti Boriso, pa ti igrao ovaj, ti, pa Darko, pa Kolarić, pa Micko, pa Tutuš, Vukša, Aleksić, Dado Perak,
Svi ste vi igrali, znači ja sam nabrojao 8, možda još neko. Da. Znači od 12-13 ako uzmemo ova dva Vrščanina koji nisu ni projektovani da to budu, Malteneo skoku nije se igrao i on. Igrao je on, ali ne toliko uspešno. Kako, ovo me zanima sad, tu oko Darka priča, šta je njega izdvajalo u tom momentu sa 14, koliko si ga već tih godina zapazio, 13, 14? 14, sedmi razred osnovne škole završi. Da ga ovaj, prevučeš vamo. Koja je to dominacija tad bila? Pazivo ćeš, iskreno ću da ti kažem. Ja sam njega doveo zato što ima 2 metra, 199, zato što je levoruk, videlo se da će rasti i videlo se da će biti snažan. I to je sve što sam ja video kod njega. Nema tu sad neke velike, znači ja sam to video kod Darka na levom košu u hemijskoj školi kad je došao na probu, znači kad uđeš u salu sa na levom i tu je i onda on meni kaže ja sam mislio da ću ja da otpadnem, nisam promašio zakucavanje, znaš. I to mu je bilo, u glavi mu je to bilo. Pa Mile, sad ću ti reći, posle jedno, 2-3 meseca, dođem kući i 11, kad smo završavali s trenizima, dođem kući, žena i deca spavaju i ja sedim i razmišljam i kažem sebi, Bože, šta sam ja doveo? Znači, posle jedno 3 meseca sam ja, onda sam shvatio, tek sam onda video šta sam ja doveo. Ozbiljno ti kažem. Onda sam počeo prvo njega da razvijam, pošto si ti rastao, nisi bio u funkciji uopšte, ti si na čekanju bio. Pa mislim da sam ti ja to jednom i rekao, da prvo je on školovan, pa si ti malo drugčije školovan, zato što ti stameni ste malo drugačije školovani na toj poziciji 5. Ali po principima, poštovao se, saobraćeni propisi su se poštovali, ali se nije uvek šaltovao, niste šaltali isto iz druge u treću, sistemski jeste, ali ste drugačije, imali ste svoje finese i detalje drugačije. I znao sam da će biti velik. I velika škola mi je bio Dado Perak, kad sam video da Dado nije gurnut u stranu u prvoj ekipi. Onda sam ja za Darka, da ne bi Darko to doživeo, onda sam u marketing radio preko Beograda. I onda sam ja Darku marketing otvorio puta prvom timu preko Beograda. Što je bio onako, da ne bi i on propao. I ako se sećaš... Mišliš da je moglo da se moglo desi je, sa njim? Moglo je svaš, pa ne znam da se sećaš da je on posle jedno 2-3 meseca kad je prešao kao 16-godišnjak u prvi tim, da je došao i kaže ja više tamo neću treniram, hoću da se vratim ovde. Sećaš toga? Ja sam mu rekao, slušaj, idi tamo kod koji te plaćaju, dogovori se sa njima, nemam ništa protiv, ali ja ne možemo tako. Mi smo organizovani u sistemu, nije mogao da propadne potpuno, ali eto i... Sad kad pogledamo ovako, on prelazi to sa 16 gore, stvarno... On je sa 16 godina igrao prvu ligu, bivše Jugoslavije, ozbiljnu ligu koja je bila u odnosu na ovo danas, za dve klase, tri klase. Pri tome, šta je se tad igralo? Igralo se neko evropsko takmičenje? Kup Koraća možda je bio, a? Kup Radivoja Koraća. Kako se zvalo to, da. Ali, ovo sad što me zanima, on ide sa 16 tamo. Mi svi srećni zbog njega, naš drugar otišao u prvu ekipu, pa onda ideš i još gledaš, kad će dobiti šansu. I hoću kažem, posle toga, ja mislim da se kod njega rađa to neka buntovnost, odbojnost prema svemu. Nije on bio takav ovamo sa nama. Nije baš bio toliko buntovan. Ej, Mile, ja se sećaš turnira nekog u Novom Beču i nešto smo igrali, kad sam ga izbacio sa turnira. Sećaš toga? Ne. I ja ga izbacim i on kao, i vi ga naterate se vrati da mi se izvini. On dođe kod mene, kaže, naterali su me da se vratim, ovi su me naterali da se izvini. Imam bež napolje iz sobe i nije igrao do kraja. Imao je on bubu, ali je imao korov okolo i čupao sam taj korov.
nisam prskao sa hemikalijama, je čupano. Dobro, bilo je tu menadžera i skauta. Ja sam tero menadžera i sale. Nije mu bilo. Sećam se, prisustvovao sam i tim scenama. Jel tako? Beži napolje, nemoj da ga kvariš, bre. Ja nisam protiv menadžera. Znaš, menadžer treba ti sklopi ugovor, treba da ti zaštiti, treba ti pronađe klub, ali nemoj da te menadžer uči šta treba da igraš i kako da igraš. Bar ja to tako mislim, verovatno nisam u pravu, pošto... Ali to je danas normalno, ja mislim, sad je, da su, ne znam, da li da su oni ne dobili... Znam, Mile, ne znam, znaš, ali reću ti, menadžeri super, ali menadžeri ne školuju. Ni znaš, malo. Znaš, sad u Nišu kad sam bio, pa me neki novinar tamo pita, kao šta je bitno kod mladog igrača, ja kažem, pošaljite ga kod dobrog trenera. To kao što biraš učiteljicu ili učitelja kad ti dete krene u školu, da imaš dobrog profesora, da imaš učitelja dobrog, jer to učitelj će ti razviti put tom nekom đaku, tako isto je bitno i trener. Znaš, ja sad govorim ti kako sam ja učen, ja sam sad mator, kako smo mi učeni i kako smo mi se oblikovali. Znaš, ja sam, ne znam, mislim glupo, kad sam vidio prvi put Bodirogu, bio pionir, Dejana Bodirogu, ja vidim bogom dano igrača. Slučajno uđem u salu, ali to kad budeš ti gost Dejan Bodiroga, nek ti on ispriča tu priču. Pa ako budem bio dovoljno zanimljiv za njega, ovo me zanima, sad kažeš, učen si drugačije. Ti si imao priliku sa kroz Partizan, sa Duletom, koji još bio tu od tih trenera? A ne, Mile, znaš kada smo imali sreće? Znači, moja generacija ili... Mi smo imali sreće da imamo od koga da učimo. Znači, mi smo imali sreće da učimo od Ranka Žaravice. Ja sam imao sreće da učim i od profesora Nikolića. Me nikad neću zaboraviti razgovore moje sa profesorom Nikolićem. Pa nikad neću zaboraviti koliko je godina on bio prema meni, lično prema meni onako, rezervisan je, znaš, kao, ma dobro, ovo ono, ali on je bio gospodin, par excellence gospodin. I kad je počeo da priča sa mnom, znaš, mislim, ja to nikad neću, ali mi smo imali tu sreću. To su bili stručni razgovori, to nije bilo novinarski, sad pričamo ko novinar je, znaš. Imali smo tu sreću, pa pokojni Piva. Piva je enciklopedija, znaš, ja Pivo, izvini, ali mogu da dođem da gledam trening. Piki kaže, šta ćeš ovde kod mene, idi tamo kod oni veliki trenera. Ja kažem, Piva je, nemoj zafrkavaš i tako dalje. Pa pričaš s njima, pa učiš, pa zašto ovo, zašto ono, to su bili... Treneri su stvarali košarku. Znaš, mislim, ja sam mlađi, ali Preva Vučićević u Čačku, pa to je legenda. To je Kićin trener, on je legenda. Luka Stančić, pa on je izmislio košarku u Valjevu. Pa svi su ga poštovali. U Leskovcu, Špile, pa to su anegdote, ali Špile držao košarku. U Boru, Gagić, znači, tamo gde je bilo trenera, tu je bilo košarke. Pa ako hoćeš dalje, pa ko je držao Jugoplastiku? Pa trener. Pa trener je držao. Pa ko drži danas velike klubove? Pa treneri. Mesina, pa doktor. Razumeš, došao ovde, vidiš doktora, ja kad vidim trenera, pa zašto je na pola koraka usmerenje držao ovog igrača na onog, mislim, vidiš čovjeka koji je precizan, koji zna to u svojim prstima, Željko. Znači, imao si da učiš. E sad, tu razlike između nas postoje ogromne. I dobro je što postoje. Jer ti sad, na primjer, aj sad kažemo Acu Nikolića i Ranka, pa to su nebo i zemlja. U filozofiji košarkaškoj, nebo i zemlja. Pa i o načinu rada, o načinu izvođenja košarkaške igre. To su potpuno dva sveta, ali uvek su se maksimalno poštovali, uvek su, oni su bili u funkciji košarke. Oni ljudi koji su vodili košarku, Šaper, Popović, ja sam ih malo zakačio, njima je na prvom mestu bila košarka. Đorđe Čolović, Miketa, njima je na prvom mestu bila košarka. Nije... I mislim da je to ključ. Vremena se menjaju,
Mislim da moramo malo da se vratimo tu nazad. Danas je profit. Ma niko nije gadljiv na pare. Ali ti ne možeš da imaš elektroinženjera ako ne završi fakultet. Možeš da imaš elektroinženjera i da daš mu falš diplomu, da kupi negde. Šta ćeš mu daš? Hoćeš ti tom koji je napravio falš diplomu da mu daš da ti napravi, ne znam, nešto od struje u kući? Pa nećeš. A kako može onda da mu daš takvom da vodi ekipu? Novi Big Hybrid Flex savršeno brije. I da, oštrice mogu da mu se zamene. A sa, ovdje mislim, smo pričali i s ovim prethodnim gostima koji su bili da je velika što bi se reklo proizvodnja trenera, da ih sad toliko se kroz tu višu trenersku kako već da ih ima previše, a da je ima. Tržište malo. E, ma neka ima, okej, okay, neka ima. Mislim, niko ne može nikom da zabrani da proba. Znaš, ali je sad pitanje, ja sam sad malo pre rekao, kod koga smo mi učili? Ja neću da kažem da sad ima loših trenera, znaš, verovatno sad, ali mislim da nema takvih veličina. Znaš, je Laca Nikolić je trener svih trenera u Evropi. On je vodilja svih trenera u Evropi. Ne znam ko sad selektira. Znaš, neko ime, na primjer, ja ću ti reći Bane Račić, si čuo nekad za njega? Iskreno ne. Ne. To ti je bio čovjek alfa i omega jugoslovenske košarke. Čovjek koji je kroz savez, ko nije prošao kroz njegove ruke, taj nije mogao da bude ni vrhunski trener, ni vrhunski igrač. Znači, čovjek jedan iz senke, ali kad ne prođeš kod Rajčeta, pa nisi ti mogao da prođeš. Ili jako, jako teško. I svi koji su pravili karijere, su pravili Rajče iz drugog plana da signal tamo kome treba i gore. Kasnije je to Bora radio, Bora Cenić. Ne znam ko to sad radi. Znaš, to su autoriteti bili koji jako mi je bilo stalo da imam dobra, da Rajče ima dobro mišljenje o meni. Ili Bora, ili znači, kao trener sad veoma mi je bilo stalo. I znao se neki put razvoja trenera. Nažalost, danas je sve to nekako smušeno. Mnogo se menja na traci, rezultati se traže i onda je verovatno tu je negde propust. Ba nije propast, znaš, mislim, vidi, ovako, za razliku od drugih zemalja, ti si igrao, koliko si zemalja igrao? Pa, ne, sad... Igrao bilo si, je, da. Igrao si, da. Srbija je zemlja košarke. Znaš, i biti u Srbiji je kultni, košarka je kultni sport ovde. Iako je fudbal najpopularniji, ali kultni sport. I šta je naše najveće bogatstvo? Najveće bogatstvo srpske košarke je tradicija. Jer ti iz te tradicije imaš pune hale, imaš hiljade trenera, imaš sudija, imaš ovih sportskih košarkaških radnika drugih vrsta. I imaš potencijal da sutra budeš bolji. Jer to je ono što je karakteristika Srbije. Ti odeš u neku drugu zemlju i vidiš da to nije to. Oni imaju i bolje uslove i više para i sve to, ali to nije ta žica. I mi to treba da gajimo. Znaš, pa tvoje dete je normalno da će otići da gleda košarku. Znaš, ili neko igrao košarku pa se nije ostvario kao košarkaš. Pa normalno da će sutra probati da bude trener, da bude sudija, da bude, ako ništa drugo, da bude sponzor. Eto, jedan od tvojih sponzora, Matijašević, je bio košarkaš. I nije, on je dao u neku emisiju fudbalsku, nego zato što je igrao košarku, on je sad sponzoriše tvoju emisiju. Zato što voli košarku. Darko je bio, eto znam Darka, kad je bio mlad igrač. Ali je normalno. I sad tu mi treba da, kao sekta, treba da se čuvamo. Ozbiljno, mi smo košarkaška sekta i mi moramo da se čuvamo. I naša ta sekta je dobro razvijena na ovim prostorima. I moramo da se čuvamo. E sad, i trebali bi da poradimo malo na kvalitetu školovanja pre svega. Moramo da cenimo
nečiji rat. Mora da se ceni nečiji CV. Znaš, to mora da se ceni. Ne može pripadnost nekom klubu da bude kočnica za nekog. To je bez veze. Ili nešto drugo. Ovdje kod nas, sve, nažalost, kako ja to vidim, sve je podeljeno na crveno i crno-bele. I tu si ti uvek u nekom problemu. A nije samo crveno i crno-belo, imaš tu i menadžerski upliva, i oni kroje isto ma uvek je bio Partizan i Zvezda na ovim prostorima ovde, uvek je to bilo. Znaš, opet mimo toga, ja kažem, tradicija je ta. Pazi, ti danas imaš punu arenu, 21.000-2.000 ljudi, je li tako? Znaš, malo li je, pa ko to ima u Evropi? Ali to je Srbija imala, to je Beograd imao i sad ću ti ja reći, 88. na primjer, utakmica sa Paokom, grčkim ovim Solunom, 7.000 i nešto karata je prodato za utakmicu u hali sportova. Znaš ti šta je 7.000 i ne, slagaću te 200-300 karata je prodato za halu sportova. Znaš kako ta izgleda, hali sportova stane 7.000 ljudi, a bilo je još 1.000 onako puštenih na propusti. A mogle da primi... A mogle da primi 3.000. Znaš, to je ono što nema na drugim prostorima. To je sve super, gledaj. Ok, pune hale. Evo sad je nenormalni budžet, imaju jedni i drugi. Ali kad pogledamo 92. mi nemamo, niko nije trofej osvojio u evropskoj košarci. Kad pričamo o klubskoj košarci. Pa nisam razmišljao o tome, znaš. Mene više interesuje ovo igrači. Znači, ja znam da je iz sa ovih prostora da su odavde odlazili veliki igrači i gotovi igrači. I da su odavde otkupljivani igrači, otkupljivani su im ugovor za milion i preko miliona. Mi to danas nemamo. I to je ključni problem. Što mi ovde ne iškolujemo tog igrača. Da li to više ne može kao što je nekad bilo, verovatno. Ali mora se pronaći. Mi ne možemo da dozvolimo da nam oblikuje neko drugi igrač. Pa šta je danas? Danas je, ode, kaže, odlazi u Mađarsku da, u neke kampove, u neke škole, akademije, deca talentovna. Ja gledam, da li je moguće? Da li je moguće? Odlazi u Mađarsku, zato što je tamo ima dobre uslove, ovo, ono, damo neku kintu, Evropska unija, šta, mislim, da li je moguće? A mi smo, to je, samo smo mi krivi za to. To moramo da vratimo. Kako vratiti to? Ne znam, ima pametnijih od mene, ali to mora da se, mislim, mogao bi da kažem ja kako da se vrati, ali neću da ulazim u to. To moramo da vratim. Znaš, mislim, da ovaj posao da bi radio, moraš da imaš entuzijazma. Ne možeš samo da gledaš. Pa meni je u životu mi je ovo bilo prvo košarka. Što je možda i greška. Nikad mi nije bilo na prvom mestu pare da uzmem. A nisam gadljiv na pare. Ali nikad nisam pare uzeo pre nego što sam gledao košarku. Znaš, mislim, slažem se da treba iskoristiti svaki trenutak, ali rekao sam je ranije, ja sam eto starog tog kova, moraš da ti bude to na prvom mjestu. Pričamo sad o razvoju, to jest ne razvoju igrača. Šta misliš, da li je sad teže napraviti igrača ili ovaj period kad smo mi bili klinci početku? Pa ne znam, da, pazi, igrač se pravi od neke, po mom iskustvu, a imao sam, boga mi, jedno 7, 8, 10 igrača koji su i NBA-a i mnogo reprezentativaca i tako dalje. Po mom iskustvu, jedno 3-4 godine ozbiljnog rada je dovoljno da nauči čovjek košarku. Znači, ako si talentovan, ako imaš dobre uslove rada i ako imaš dobrog trenera, treba ti 3-4 godine da ti možeš da posle toga odeš u Zvezdu, Barcelonu, Real, Partizan i da radiš trening. Sa 18 godina. 18-19. Ako si biološki otprilike pratiš to, ti da možeš da pratiš trening, da ne smetaš na treningu. Znači, to se uči. A tu uči se, znaš, kako ćeš da reaguješ na izlasku ovakvom ili onakvom i kako ćeš da primiš loptu i gde ti polože ruke i kako ćeš da dodaš i tako dalje i kako ćeš da se zagradiš i kako ćeš da... To se sve uči. I to mora da se...
I po mojoj nekoj, mom nekom iskustvu, 3 do 4 godine treba proći. Možeš, ukoliko si biološki zreo, kao što je bio Darko, on je sa 16 godina to radio. Ali, ovaj, neka bude to i 18-19, pa ti onda treba, nećeš moći da igraš kvalitetno kao što igraju ti stari. Znači, nemaš iskustvo i fizički ne možeš da odgovoriš. Pa onda to sačeka se. Onda se to sačeka godinu, dve dana, kako ko, da polako stičeš iskustvo i da kroz godinu dana da dobiješ neki minut. Ali bitno je da možeš da radiš u vrhunskoj ekipi, da ne smetaš. Pitao si me za Darka, nešto si me pitao za Darka, pa ti nisam odgovorio. Sad mi je otišla me misao. Ako naleti ponovno. Kako mi vidimo ovde problem? Što ti kažeš, ne budu spremni za prvu ekipu, uđu u prvu ekipu, tamo ne dobiju, jer nisu spremni, logično, i oni se tu smetaju. Gube. Smetaju. Pokojni Duda je u jednom trenutku okupljao, organizovao talentovane, pa sad da li kadeti, juniori, nini bitno, po pozicijama. I sa njima su radili iskusni igrači na tim pozicijama. Na primjer, centri sa centrima, bekovi sa bekovima. I radili su treninge, mislim da je to bilo u Zemunu, u onoj vizuri. I onda se tek videlo koliko ne znaju. Razumeš, neko ko ima potencijala, ko nije školovan. Znači, moramo da se vratimo školi. Da bi se vratio školi, ti moraš da znaš metodiku. Ti ne možeš da znaš akciju 6, 8, 32. Ti moraš da znaš metodski put, šta pionir mora da zna, šta kadet mora da zna, šta junior mora da zna. Jer, znaš, kaže, radimo tehniku. Ma svaka tehnika mora da bude u funkciji taktike. Ako sad radiš tehniku, ako nije u funkciji taktike. Imaš ti tvoj, kako se onaj highlight, u nekom delu tvoje karijere si snimao, jedno pola sata je bilo tvoje, da, i to sam video negde na internetu. Negde, da, verovatno da. Postoji. Da. I bio, znaš, prepoznao sam svoj rad u 90%, 95% onog što si ti. I onda tu postoji jedna tehnika koju sam ja radio, na primjer, s tobom, i to se ne koristi uopšte. Ali ja sam je prepoznao. Znaš, interesantno da to nisu prepoznali ljudi, jer ti si dao poene iz toga. Sad da ne davimo ljude. Ali to se vidi. Pa to ja, znaš, mislim, ja kao trener sad ovako iskusan, ja kad uđem u salu, ja vidim trenerov rad. Nema tu, tačno vidiš. A sad imamo i drugi problem. Ti klinci, što ti kažeš, tu su oko njih i menadžeri i loši savjetnici i roditelji koji hoće da se naplate, da to što pre finansijski. I ja mislim, to je isto jedan veliki problem da ti momci sa gore ili budu u tom nekom vakumu gde ne znaju ovih lože da su dobri, da treba su najbolji, a oni u stvari nisu spremni ni za juniore. Mogu da lože koliko hoće, znaš, pazi, ti preko veze možeš da igraš, ali ne možeš preko veze dobro da igraš. Razumeš, nego možeš da te forsira, ali ti ne možeš, znaš, neko, kao, ajde, ovog ćemo malo poguramo, ali ne možeš onda, ako nemaš znanje, onda džaba, bret. Znaš, možda daš i 32 koša i da ti se namesti, ali vide svi, znaš, vidi se to. Ali, nisam hteo da kritikujem, znaš, ali bi žao mi je što ne pravimo. Pazi, ti sad vraćamo se opet na ovo. Pazi, Nikola Jokić je oblikovan u Denveru. On je otišao kao potencijal, on je otišao na najmanji ugovor tamo, je li tako? Pretpostavljam. Pa da, on je odobio onih milion, zagarantovanih milion. Razumeš, pa se on tamo izborio i on se tamo oblikao do kraja. I on je imao sjajnog trenera ovde, Dejana, koji je sjajni čovjek i tako dalje. Ali oni su ga isfiniširali do kraja. Ti imaš Pokuševskog. Pa ja sam zvao me njegov agent da radim sa njim. Jedno leto sam radio sa njim. Momak koji je ono, znaš, mislim, kao kukoč, gibak, elastičan, brz, željan. I oni su njega, oni igru u Olimpijakosu, oni su ga pokupili da ga oni oblikuju do kraja. Pa šta rade sad sa Jovićem? Isto to.
Znači, pazi, ali mi smo odavde to slali. Mislim da je to neophodno. Mislim da je to neophodno. Kompliment je, na primjer, Partizanu što je Madar pobegao. Jer on je postao igrač u Partizanu. Kompliment tom sistemu koji, iz koga je on, sticajem okolnosti, ovo, ono, nije ni bitno, ali on je došao kao neki talentovan momak i otišao je u velik klub za veće pare i tako da je, sad ja ne ulazim u to, ali kompliment je što je izašao iz Partizana. A neki tako ne vide? Ne. Ja ne govorim o tome, znaš, dalje ljudski, dalje pošteno ili, znaš, mislim, ali je kompliment za rad. Ja sad pričam, sad jasno, znaš. Jasno, da. Pazi, ono, ja sam spominjao, malo pre sam spominjao Jordana. Chicago, ali tako? I sad šta ti kažeš? Jordan, Chicago i šta ide iza toga? U kom smislu? North Carolina. Pa ide njegov college. Dakle, krenu, da. Ma ide njegov college i tebe prati da si iz škole Hemofarma. I tebe u tvojoj, tamo, u tvom CV-u košta, piše da si i Hemofarm. Slika. Ili si aset igrača koji je izašlo iz Partizana, na primjer. Pa to. I to mora se ceni i poštovi. Slažem se, ali kažem opet, rezultati i financije sad bukvalno ne dozvoljavaju ni Zvezdi, ni Partizanu, ne znam kome, da mogu da istrpe to igrača 4 godine, koliko god da bi ga napravili da bi izašao odavde. Pa dobro, ne moraju Zvezdi i Partizan. Ajde, znaš, mogu jednog. Ja sam rekao, jednog godišnje mogu. Jednog, pa onda možda još jednog. Ono, kako se razvija taj igrač, ne možeš ti do... Ali jednog može, igraš dva takmičenja. Možeš uvek. Možeš jednog, eventualno dvoje. Pa mislim da to je u principu i rade oni. Ali šta ostali? Gde su ostali? Zašto bi neka ekipa imala, potrošila za takmičenje u KLS-u da bude prva? Koje nema smisla nikakvog. Ajde, majstore, da napravimo ekipu pa da zarađujemo pare. Ajde, napravimo to što smo u Vršcu i zaradimo 1:10, to što smo sad pričali. Nije nemoguće. Ali moraš da obezbediš uslove, ne smeš da lažeš. Pitao si me za Darka zašto je posle odlaska iz te mladog tima, zašto je posle toga imao problem, je li tako? Kako si me pitao? Kako sam formulisao? Bunt, šta sam već? Pa ima bunta, imao je... Da. Da. Mislim, odboj neki prema... Da. Ja mislim, onog trenutka kad su ga počeli da ga vuku levo, desno, da mu pričaju priče, kad je osetio da ga neko laže, da je on to... Ja imam i njegov profil ličnosti. I ja, Darka, to sam mu ja rekao, ja njega razumem i njegov u suštini, on je mnogo bolji momak nego što ljudi... Tako je. Mislim, koga bolje poznaje, zna da ono što, kako se i predstavljao... I te gluposti koje pravi prema vama i prema drugima, znaš, to je neki njegov, da ne pričam sad o njemu, kad on je tu. Da je tu sad ovako preko puta mene, ja bi mu možda i rekao. Ali u kafani, ne za ja. Sešćemo drugi put, dogovorili smo se okupljanje, pa ćemo da vidimo kako će to da izgleda. Tvoja trenerska karijera, bio si u Partizanu, pored Duleta, što kažeš, slučajno su te spustili na teren. Kako je to izgledalo u tom momentu? Ti, ako se ne varam, iz Dunava, tako? A vidi, ja sam, znači ono, da ti ispričam malo moju karijeru. Ajde, ja sam jedan od osnivača Dunava. Znači, kao klinac u omladinskoj organizaciji, znaš da je bilo nekad omladinska organizacija, Savez socijalističke omladine. I mi basketaši igrali basket, 15 godina imali, i onda smo rekli, ajde napravimo klub. I mi onda Savez socijalističke omladine donese odluku da formiramo klub. I oni nam kupe konstrukcije, kupe dresove. Prvi dresovi su bili ovako na rukometni. Tako sam ja sa svojim prijateljima, drugarima, mi smo napravili klub. Eto, tako je Dunav nastao. I eto, dogurali su do prve lige. Kasnije sam ja odišao, i tu sam postao trener 78.
sam počeo da 76. Formula klub, 77. prva sezona bila Beton Liga, 78. sam ja počeo da radim sa pionirima, nekim mlađim nekim selekcijama, a 79. sam već počeo da radim sa seniorima. I sa onima sa kojima sam ja igrao, njima sam bio trener. Što je bilo jedno veliko životno iskustvo. Kako da treniraš svoje drugove? Znači, od i kafana, i život, i pijančenja, i zezanja, i devojke, i sve to, mi smo bili ekipa koja, društvo iz kraja. I kako ja da se postavim onda? Naprimjer, i onda sam, neko mi je to rekao, budi pošten prema svima. I niko ti neće zameriti. I to mi je deviza cijelu moju karijeru. Budeš pošten. I neće, znaš, samo obrazložiš. Ko hoće neku popust, ti to i pred svima obrazložiš. I onda to smiriš i ja sam im bez problema vodio. I uvijek sam u principu u životu sa svim ekipovima, igračima se tako ponašao, pa prema vama sam bio pošten isto. Posle toga sam otišao u Lifam, koji je bio odlično organizovan klub, to je Stare Pazove. Tu sam upoznao Božu Maljkovića. Boža bio tu trener. Trener onako u naponu. Posle par godina, posle sam upisao višu trenersku, pa sam otišao na stažiranje, eto, sticam okolnosti u Partizan, da gledam šta oni to rade. I onda, eto, tako sam spustio na teren. I onda sam ja, to otvoreno kažem, da sam ja učio zajedno sa Divcem i sa tom celom generacijom koja je igrao, bio Željko, bio igrač, Ivo Nakić, Saša Đorđević, Lakićević, Koprivica, Savović pokojni. Da, cijela ta generacija. I ja sam tu učio zajedno sa njima. Znači, sad ti kad mi kažeš ono, ja sam tačno znao, na primjer, Divac kad je otišao u Lakers-e. Pazi, to je najveći uspeh stvaralački naš sa ovih prostora. Da ti igrač iz ove ekipe, iz ove zemlje, ode u najbolju ekipu na svetu. I da igra sa najboljim igračem na svetu, sa Magic Johnsonom, u prvoj petorci. On je otišao u Lakers-e i odme bio u prvoj petorci. To je mogao samo igrač koji je školovan. Koji je imao talenat. I ono što ja kažem, da ne smeta. To je bit. Ti kad škola, pa ko je? To je veoma, veoma važno. E sad, to ne može svako da radi. Elen, gde sam stao? Ne može, vrati me tamo gde sam stao. Vidio ovako, ja onako volim malo slike. I sad ti imaš, razmišljaj sam o tome, ti imaš na hiljade akademskih slikara u ovoj zemlji. Završili akademiju, 100, mislim, ne znam, aj hiljadu, nemam pojma, lup. Koliko njih zna da uradi sliku od 100.000 evra? 5, 10. Koliko je to procenat? 0,00. Isto to važi i za trenere. Veoma mali broj trenera zna. Moraš da imaš nešto što možda se školaš, završiš školu, ne možda budeš to. To je, ja sad ovo branim trenersku struku i branim one koje su najbolji i koji su dobri i koji moraju da se prepoznaju. Ko je bitan u Formuli 1? Ja to prije navodim kad držim predavanje. Ko je bitan? Vozač? Jeste, ali ko je još bitniji? Ko je najskuplji? U tom celom cirkusu. Konstruktor. Pa on kad napravi bolet, ima tu su male nijanse između igrača, ovih vozača. Ali konstruktor je taj, onaj glavni konstruktor, pa oni se otimaju, bre, ima njih nekoliko u svetu koji to rade najbolje. Trenerska struka nam je malo podcenjena. Znači, tako da bi morali u tom nekom smislu. Ima sjajnih mladih. I to je... Ima, mogu ti reći sad i ovih novih generacija stvarno. Ima sjajnih mladih. Ima ljudi koji su totalno u senci. Ali su sjajni. Jednostavno, naš, nema ko da ih pogura, nema ko da ih gurne na scenu. Ima sjajnih mladih trenera. Mislim stao sam kod Partizana, a posle Partizana sam uzeo to u Žice i to mi je prva sezona u prvoj ligi. Prvi put sam vodio prvu ligu. Moja prva utakmica u prvoj ligi je i Željkova prva utakmica. Te godine i Željko seo na klupu.
Tako da smo, moja prva profesionalna utakmica u prvoj ligi i Željkova prva profesionalna utakmica, smo igrali jedan, bio je gost Užice, u Užicu. Užice, da, Užice Partizan. I bilo je super, izgubili samo 20 razlike. Daš, A pa je ostalo u sećanju, viš kako pa si... Pa ne, ja kažem, žoc, nemoj mnogo. Znaš, kažem, daj bre, vi ste na Amazoni ovde, ere, znaš. Ja kažem, nisam ja jer vas znam, ali, znaš. Tako da, i bilo je, Mire posle... Radošević je tada, je li tako? Pa bio, tu... da. Mire Topalović bio, znaš ko je igrao? Igrao je perfektan jedan play Slavenko Marić, koji je imao poziv iz Cibone, znači vrhunski play Šibenke, znači neverovatan je bio. Bio je brz kao jedan odličan play. On je bio tu i on je bio jedan od starijih igrača. Bio je Aca Pavlović, to je jedan od najtalentovanijih igrača koje sam ja trenirao u životu. Genije, jedan košarkaški genije koji je ono doktor košarke i on mi je jedan od najvećih komplimenata na kraju kad smo se razilazili dao kao treneru bio tu i Smiljanić neki koji isto mlad igrač bio ima 20 godina pa je on posle otišao u Beobanku igrao u Izraelu i tako dalje bio Klikovac koji je isto postao juniorski reprezentativac on je bio u Partizanu pustio ga Partizan je računao na njega ja ga dovedem tamo i posle bio u toj generaciji sa Bodirogom su oni bili zajedno. Posle otišao u Izrael i dan danas je u Izraelu. Od tih igrača bio neki Arnautović, bio taj Karapetrović koji jednostavno nije mogao da izdrži drill, bio je Pavićević i šta znam. Bilo ekipa domaća. Znači sve je bilo domaće u zemlji u kojoj su igrali košarku, ali ti kažem Partizan kako ekipu. Zvezda imala dobro talento, Neša Ilić, pokojni Boban, Trifa, znači Milisica i Stojković su igrali u Bosna imala perfektnu ekipu sa Bukvom, Primorcem, Avdićem, Gaša Pajavić igrao, mislim, te godine u Bosni. Ma, Bosna imala ekipu Zvoni, kakvu ekipu imala. Beogradski Radnički isto imao, Luka Pavićević igrao, Đaković, o Bože, još je bilo nekog baš dobrih igrača. Mislim, baš je bila liga, mislim, ozbiljna liga. Nažalost, da, više bio nema. MZT, da, Rabotnički. Bio ti je Petar Novovski igrao, Davitkov, Miško Marić, Marko Ivanović, ma isto ekipa koja, mislim, nije bilo zezanje uopšte. Da. Posle toga je bilo neka Raj banka u Beranu, to mi je onako najteže mi je bilo to u životu, da Kragujevac, Leotar, Kina, Ukrajina i tako dalje. Bilo je i tih, kako bi nazvali, ekskurzica tih po nekim destinacijama. Pa da, ali vidi Mile, gde god sam išao da gasim vatru, nisam dobro prošao. Znači nisam taj trener, znaš, mislim ono, treba mi to da postavim, da radim, da... Znači, i da svi imaju koristi od toga. Zanima me ta saradnja sa Duletom. Dule je tad isto početak bio, ali tako i njegov? Pa Dule je... Dobro, Dule je već imao dobru... Dule je imao karijeru pre toga. Radio je po mnogim... I u Zvezdi je bio i Partizanu. Dule je bio spreman da vodi Partizan. Znači... Pričamo koje godine? 86. Uf. 86. pa on je 59. on je imao 27 godina. Kad je vodio, kad je 27, 87. znači 28, kad je bio prvak države. Mi smo sa 28. je bio prvak bivše SFRJ. U finalu smo dobili Zvezdu. Đurović je bio trener u Zvezdi. Zoki Radović je igrao, na primjer, u Zvezdi. Onda i dobijemo ih 2-0, a Zvezda izbacila Cibonu, što je bila senzacija. E sad, kakva su to vremena bila? Posle te finalne utakmice, Partizan i Zvezda u jedan autobus i odlazimo u Šid
da otvorimo sportsku dvoranu da se odigra prijateljska utakmica. I sad zamisli neko danas da stavi Partizan i Zvezdu i ekipu Partizana i Zvezde u autobus i da ovaj... Ne bi bilo problem i danas. Bez veze, ne bi bio problem da staviš igrače u autobus. Igrači, bez uprave. Bez uprave, tako je. Bez uprave. Da staviš igrače sad evo u ovu ekipu. Jedno i druge nikakav problem ne bi bio, ali ovi okolo su... Malo ta zajebana ekipa koja tu mrači, što bi se reklo. Najblaže da kažemo, mrači. Pa ne znam, znaš, mislim, to su, pazi, vi igrači ste komunicirati, živite jedni sa drugim, šta je, mislim, ja znam neke igrače, kad sam ih pitao je, da li bi, pa kaže, što me boli, ovo mogu da igram i ovamo i onamo, zadesio sam se ovamo i tako. Ali, kažem, mnogo se to nešto loše oko toga se podiže neka tenzija bez razloga, ne znam čemu sve to. Pa vidi, ali... verovatno krivi, znači prvo to nije danas posejano, to je posejano odavno. To su neke strasti koje nemaju veze sa nekom realnošću. Niko tu nije čist, da budemo jasni, mislim, za... Niko tu nije čistunac. Što bi se rekli, imaju svi putera na glavi. Pa, daš, ali to su ti, znaš, mislim, ljudi vole svoje, znaš, sad ono, te neko sačeka ispred na ulici, pa ima tu svega i svačega je bilo. Što je okej, nek bude rivalitet, ali nemoj da, mislim, ružno je, bre, ono, skandiranje, ružno je prepucavanje, ružno je pusti, bre, to, mislim, ajde pričamo, ajde da stvaramo. Evo još jedne zanimljive poruke ovde. Iz ovog podcasta mi neke poruka, non-stop imamo predloga, ali niko ne sluša. Ili slušaju, ali ne ovi što dobro, treba da ne čuju. Znači, vidi, ja razumem da je novac. Razumem, pazi, najlakše se meri pobeda. Ali nije pobeda jedina. Ti da bi mogao da pobeđaš, moraš da napraviš bolid onaj. Ti moraš da ga napraviš. Pa ako ga ne napraviš iz prve, napravit ćeš ga iz druge. Proces. Popularni proces. Yes. 99. bombardovanje, sve to kako jeste, ti okupljaš kadetsku... Nisam ja to... sad to je priča isto koja se nadovezuje na to. Naprimjer... Prvu reprezentaciju koju sam ja vodio, to je generacija 77. I Rade Petrović je bio generalni sekretar i on me zove i kaže, slušaj, zemlja je pod sankcijama, ne igramo ništa, ovo je reprezentacija, ajde okupi generaciju 77. Idemo u Bor, tamo napravi pripreme, ajde vidimo da ih okupljamo, da ih držimo. Znači čisto košarkaški rezon. Ništa drugo. I mi odlazimo tamo na Borsko jezero i to je generacija 77. To ti je Dejan Milojević, bio Latifić, Vesa Petrović, Jova Stanović i tako dalje. I tu smo, naprimjer, tu sam krenuo sa tom 77. Međutim, ništa se nije igralo. Onda smo organizovali u toku zime, sad se to već ne sjećam, to je bilo u toku maja, naprimjer, juna, ili u toku leta, zaboravio sam. Ali onda smo organizovali takmičenje u kome su igrali reprezentacija, to jest selekcija Crne Gore, selekcija Vojvodine, selekcija Beograda i selekcija Srbije. Pa su te četiri ekipe igrale, mislim da smo bili u Kruševcu. Znaš, samo nešto da okupljamo, eto, to je bila moja prva reprezentativna aktivnost i to je trajalo, ne znam, godinak dana. A onda sam 96. uzeo tu reprezentaciju i 3,5 godine sam je pripremao za evropsko prvenstvo. Wow. 3,5 godine sam... Generaciju 83. Tri i po godine. I taj put moj, sam pričao Miodragu Veskoviću, treneru ženske reprezentacije, i on Vesko kaže, molim te, napiši knjigu. Ovo stavi bre u knjigu, jebote, dalje moguće, znaš, mislim. Ceo taj put, ja i dan danas imam treninge, imam dokumentaciju šta sam radio 3,5 godine sa njima. Imali smo preko godinu dana
zajedničkog rada. Znači, neverovatno, znaš, i, ovaj, i to je generacija koja je bila bez, bez, sa jednim timeoutom smo u ovaj, osvojili prvenstvo. A bez poraza i, nažalost, nije mnogo igrača ostalo kvalitetnih u to iz, te, iz tih prvi 12. Ali najveći rezultat cela to trojpogodišnjeg rada je da iz te generacije izašlo mnogo jako igrača koji su kvalitetni, pa smo spominjali Peraka, Perina, ovog Pupovića, ali tu ti iz te generacije Saša Pavlović izašao. Znači, koji je praćen, koji je išao sa nama na pripreme. Pa Bojan Popović iz FNP-a koji je dogurao do ovaj reprezentacije. Da, ali nisu oni bili na, na nisu ušli učestvovali, tako je. Da, da, nisu ušli u 12. Krle, Krstić, koji je imao 201-2, nogice ko ti, kad si isto tako, samo noge bile na njemu. I on je to leto izrastao naglo. Znači, to ono normalno što decu u toku leta ovaj, imaju taj udar rasta, on je to u to leto izrasta. A, Malina a, iz Čačka. Ovaj, znači, čitava jedna plejada igrača je izašla, ovaj, pazi, tu ti je bio ovaj iz FNP-a Savanović. I njegov trener me ubeđivao da je on idealan playmaker. Ja kažem, da će, bre, on play. Ne, on je Savilja, ja se, sećam ga se kao, kao dete. Mi smo posle izrastao i tako dalje. Sva sreća njegova karijera, što je, ovaj, sva sreća što je napravio karijeru, već bio skoro otpisan, ali... Da, da. Da. Tako da, ovaj, sigurno sam nekog preskočio. Iz te generacije izašlo jako mnogo igrača. Nažalost, Nemanja Matović, koji je trebao da bude, koji je bio najbolja petica u Evropi, se povredio, već je igrao u Partizanu, on je bio iz Radničkog, ovaj, Mića Peković je bio u toj generaciji, pa neki Bogešić, pa bilo je igrača Medić iz Novog Sada, svi su oni onako zakačili neke karijere, ovaj, ali ovaj, eto, Nemanja je onako baš trebao da bude, imao je potencijal divca. Znači, bio je vođa ekipe, on je bio vođa. Svi su se vrteli oko njega, dominantan, duhovit, osjećao je dobro prostor, kreativan, perfektno je držao kontrolu reketa, ti znaš šta to znači. Ja se njega sećam u Radničkom, kod Duleta je on bio... Ne. On je došao, on je bio u Radničkom, ovaj, bio do, u Radničkom, onda iz Radničkog prešao u... Ali nije bio kod Duleta. Dole, nije kad Dule je, vodio Radnički tad kad je on igrao? Ne. On je, Dule je uzeo 2000-te, ja mislim, da je došao u Partizan. Ili 2000-te bio u Radničkom, ali nije. Možda je se skinuo nešto, ali nije. On je kasnije. On je imao dobru ulogu tad, ja sećam ono mi klinci, joj kao, evo... Moguće, ajde, možda... Ja ti možda pričao o njemu, stvarno je dečko da, vrhunski. Da, moguće, znam da kad je došao u Partizan, da je to, da je ono, igrao u postavi, znam da je imao neku povredu, upalu nekog nerva, ko se dobije u milion, u 2-3 miliona ljudi, dobije neko, ne zna se uopšte zašto i da je tu... Ovaj, tako je, da, nažalost nije. I znam da je išao po Americi, znam da ga je divac vodio u Ameriku ili ne znam, ne, na Mayo kliniku, ili ne znam, ajde da ne pričam na koju kliniku, ovaj, znam da su tražili, ispitivali, to je neko, neka supali se nerv, nije mogao da podigne ruku jednostavno. I tu mu je propala, to je propala ta karijera. On je ovaj, ali dobro, igrao je u toj ekipi, igrao je Mirko Kovač onako dosta dugo. Tomislav Tomović, evo ga sad pomoćni trener u Zvezdi. Tako je. Ali to je karakteristika, tu... naprimjer, tog rada što je još bilo, naprimjer, trenera se na dosta vukao tu. Naprimjer, ja kad sam išao tih 360 i nešto dana, onda gde god je bio talentovan trener, onda sam, ja ga privučen ga, znaš, ili sam imao u tom Radničkom tri igrača. Tomovića, Matovića i Pekovića. I onda sam ja to Kiću Rajkovića povučen, pa mi je on, Kića, bio tu sam, bio je jedan od pomoćnika. A inače mi je Đile, na primjer, od 92. do 99. bio pomoćnik. Što u Partizanu, Đile skoro je počeo, on kaže da je još nešto radio, ali ja od 92. do 99. što u Partizanu, bio sam i u Beovuku, kratko nešto, trener. Ovaj, eto, to je trener koji je bio sa nama zajedno. Sad, iz te generacije 83, koja je tada osvojila Zlatoš, Hešbes,
poraza bez timeouta, što si rekao, jedan timeout za celo prvenstvo. Ja mislim samo jedan timeout, da. Ovaj, je sećaš sad ko je od njih napravio, po tvojom mišljenju, najbolju karijeru? Od tih što su bili 12 tamo. Pa ne znam, boga mi, od tih 12 koji su bili tamo, pravi su, neki su napravili karijere, ali nisu, niko su košarkaški. Naprimjer, u 12 je bio Ivan Andonov, čovjek koji pravi slagalicu. Naš intelektualac, jedan, koji je u to vreme, u toj generaciji, bio Sabonis. Znaš, i ja mislim da je odmah posle toga i prekinuo da igra. Ovaj, pa nije, od tih 12, nažalost, niko nije napravio veliku karijeru. Znači, od tih 12, evo sad ovako ovaj, razmišljam, Andonov i Matović su bili na petici, Nišavić je bio na četvorci, bio ti je Bulatović, sin od Bulija. Tako je, Bulija, da. Bulija, njegovi. Kako biš ime? Srđan. Srđan. Jeste, on je bio na toj nekoj četvorci. Imao si Tomislava Tomovića. Tomovića. Pavke, Miloš Pavlović. Znaš ko je najveću Pavke, da, i Duca Đorđević. Tako je. Duca Đorđević igrao do prošle godine, ja mislim. Tako je, sad se penzionisao ovo leto. Ovo leto, da. Tako je, u 40. Je li tako? Pa da, 40. I Duca Đorđević je, i on je bio realan igrač. Naprimer, Duca je kao kadet, kao on je uvek bio realan igrač, dobro je razumeo košarku. Da mu je Bog dao malo više brzine i malo boljeg šuta, ali posebno to kroz iskustvo nadoknadi sve. Pa za 12 godina u Belgiji je ostao. Da. Ostende Beš, ali tako? Da. Da. 12 godina Belgije. Eto, on je, na primjer, a Gajić se izgubio. Bio je proglašen za najboljeg igrača kadetskog Evrope i izgubio se. Aleksandar Gajić, on je ušao posle u prvu ekipu. On i Krle se tad su bili u prvoj ekipi i malo posle toga je... Ništa on nije napravio. Bio je Mirko Kovač u prvoj ekipi, posle Mirko prešao u Zvezdu, pa je bio kapitan i Zvezde, na primjer. Eto, Mirko je napravio solidnu karijeru, znači, kod bio je kapitan Zvezde. Bilo je tu još igrača koji su lepe karijere, pa sad direktor Iguke. Na Vuka misliš? Na Vuk je ta generacija, jeste. Znaš, tako da, bilo je tu dosta igrača koji su isplivali, ali nisu bili u sistemu, ali ono bitno što sam ja, na primjer, onda davao trenerima, dan zadatak, ja ih okupim, odem u Čačak i ja kažem, e, slušajte, ljudi, moraju da znaju to i to. Ja kad dođem sledeći put, to ću to da mi znaju. I onda su se tako i ostali školovali. Indirektno. Bilo je trenera koji kaže, e ne, šta to pričaš, sad ćeš ti mene dobro. Dobro, ne moraš. I takvi nisu ni prolazili. Razumeš, to je, bilo je toga, ali je to bilo suludo. 3,5 godine jednog neverovatnog entuzijazma. Bez kinte. Niko nije bio plaćen ništa. Što je ludo. Mislim, ludost. To je danas nemoguća misija. I ne treba tako da bude. Nadam se da će to staviti na papir negde pa da bude. Pa ne znam, ne verujem. Mislim, koga to zanima? Pa možda nekog trenera koji bude. Evo, dovoljno sad sam ispričao. Dosta, pa da. Nabroje si sad ovdje, bilo je mnogo tih talentovanih. Malo pre si rekao, jedan od najtalentovanijih, ali... Zaboravio sam koga si spomenuo. Aleksandar Pavlović. Sad je tehniku u Zlatiboru. Aha. Sedi na klupi Zlatibora. Pored svih ovih igrača koji si, on je bio najtalentovaniji. Jedan od najtalentovanijih. Znači, on je moje godište i njega sam trenirao u Užicu. On je doktor košarke. Ali zašto nije napravio karijeru? Zato što je bojemski živeo. I ja sam imao sreće da smo nas postavili dobru relaciju i da je bio sportista. Kad god je dolazio na trening, imao je neki svoj slobodan dan i tako da se sam ja to organizovao da bude svi siti oca na broju. Ali je vrhunski bio. Znaš, pa imaš, na primjer, generaciju reprezentativnu sam ja vodio i 89. To ti je bio, šta znam, Mačvan je napravio. Mačvan, da.
Tu je bio jedan igrač koji je bio talentovan, baš dobro talentovan, ali nije mogao to da otprati, nije mogao da otprati da prati autoritet, nije mogao da otprati drill. Radi se o Dekiju Kovačeviću. Bio Zvezdin, u Zvezdi je bio jako talentovan. Znaš. Ali nije znao da trenira. Mora svašta nešto tu da se zna. Da vidi, da kad bi karijer. To, Mile, kad bi mogao svako, onda to ne bi bilo plaćeno. Ne mogu svi da bude, znaš, kad bi svi, svi koji žele, kad bi mogli to da naprave, onda to ne bi bilo plaćeno, onda bi svi bili košarkaši. Verovatno, svako može da vozi autobus. Ili velika većina. Ali, da bude sportista, ipak moraš da imaš i neke motoričke sposobnosti koje su urođene i da stvoriš neke motorne navike, koje su tehnike i da imaš taktička znanja i to onda sve kad se sklopi, a iznad svega moraš šta da budeš? Moraš da budeš takmičar, možeš doći da pobediš. I mislim, to je... Takmičenja ne ogubi smisla sve. Nema, ako nećeš da pobediš, to sad kad sam rekao, onda sam se setio mog perioda u Užicu. Znaš, i juniorska ekipa igrala finale prvenstva države. Ali pre toga u polufinale su izbacili Zvezdu. A u Zvezdi ekipa talentovana, znaš, ono, selektirana, visina, dužina, onako, zvoni kako. Ali biološki su malo kasnili i ovi ih dobili. I ja sad pričam, kako je moguće da su ovi naši dobili? Ali su, kaže meni tamo Užiča neki Oliver Marić, kaže vidiš onaj tamo koš i sad tamo neki klinci igraju basket. E, kaže vidiš, tamo ko dođe na basket, igra 3-3 i ne može niko da ga skloni 3 sata. Kaže, tu leže igrači. Oni koji dođu, pa ispadnu odmah, nemamo tu ništa od njih. Kaže, onaj ko će da pobedi. I to je velika istina, ko hoće, znaš, ako hoćeš da pobediš, onda si spreman da istrpiš svašta. Što bi se reklo, grebeš i rukama i nogama. Pa vidi, kad sam ja tako se raspitio i bio mladi, onda sam se raspitio šta je to Ranko Žerovica radio sa Kićom Pravom, kako ih je trenirao. Pazi, ti to ne znaš, ali oni su bili svetske vedete. I to pitaš, niko ne zna da mi ja odgovori, svi su isto, sve, tako dalje. Znaš, i onda mi Miško Marić to rekao, znaš kakav je Kića bio? Ja kažem, pa ne znam, pa kaže, kad mi završimo trening, odigramo basket 3-3 po piće. I kaže, Kića nikad nije gubio. Ja kažem, kako? Pa kaže, on kad treba da izgubi, on izmisli nešto, potuče se ili nešto ispadne, ne može da izgubi. E to je, znaš, onaj ko neće da izgubi. I to je bitan vrlo, vrlo faktor u selektiranju. Jer taj koji neće da izgubi, on će da se podredi kolektiv, on će da bude individualac, on će da igra i odbranu, on će da pomogne saigraču da da koš, on će da bude i precizan i on će da bude kreativan. Znaš, mislim, sve to onako kad smotaš, onda će samo da bi pobedio. To je to. Da. To je to. Jer bi mogao sad da mi izvojiš jednog od tih najtalentovanih od ovih, nemam pojma sad koliko ih ima, a da nisu napravili generaciju, da nisu napravili karijeru. Pa onako da ti je baš žao što eto, nije. Pa eto, na primjer, Davor Perak nije napravio karijeru, treba da bude veliki igrač. Ne znam da je bio vrhunski, ali možda, evo prvo sad šta mi je palo na pamet, Steva Milošević iz Partizana. Iz te generacije gde je bio Raša Nesterović, ko je bio onako najveći igrač, koliko je proveo u NBA, ostao je u Euroligu i tako dalje. Znači, u toj generaciji bio neki Steva Milošić koji je Koksaki mu napao srce i koji je godinu dana bio na pauzi. Ja mislim da to prvi igrač kome je Partizan bio i ponudio profesionalni ugovor u toj generaciji 76. Znaš kakav igrač? Bomba. Ali je toliki maler čovjek da je posle toga polomi ruku, pa ovo, ja mislim... I ne, eto, a bio je, on je posle te bolesti došao na trening i ove pregazio sve koji treniraju godinu dana. Znači, eto, to mi je, na primjer, on mi je prvi pao na pamet, potpuno se izgubio. Ili isto u toj generaciji bio Robert Balgač neki,
momak koji je dao na kadetskoj utakmici, igrali smo neku kadetsku utakmicu. Znači, to nema smisla igrati, igraš se bez veze sa nekim ekipama koji su rekreativci, ono, a ti selektiranu imaš ekipu i napravljen pola repstivac, pola ekipe su repstacije. I ja kažem, ajde danas da igramo da Robert da 100 poena. A on ima 2 metra, igra dvojku i on da, ne znam ko je brojao na klupi, taj se zabroji i mogo je da da 100, dao je 99. Znači, da čovjek kada da 99 poena i to je, treba dati 99 poena. On je otišao u Ameriku, ali je bio čudak onako i trebalo ga je voditi, a to mi je žao što što on, na primjer, nije, niko nije ovde ni pokušao sa njim. Na primjer, interesantno je, znaš, da mu je Bobby Knight nudio da dođe na Indijanu, on kaže, neću da idem kod njega. Zašto? Pa kaže, ne slažemo se horoskopski. I ne ode čovjek, i ode na neki drugi koleđ, koji isto bio dobar koleđ, ali, znaš, se zovete Bobby Knight i ti kaže, neću da idem, ne slažemo se horoskopski. Ja i ti ne bi mogli zajedno. Ali moraš da ispoštuješ. Pa ti moraš da ispoštuješ igrača. Pa naš posao je da ono što je dobro gurnemo napred, ono što je loše da sakrijemo. Niko od nas nije savršen. Kad smo već kod tih 100 poena, to si jednom nama ponudio isto, ja sam se javio. I ti se javio, to dakle, sam zaboravio. Da, ja se javio, sladiće da smo igrali protiv... Ne znam, tamo negde, znaš, ono Banat, ono, pa ono, da, neka ono nekada, sela, da, sela, i naravno, to je propalo već, u prvom napadu je propalo. Tako da je bilo, aj momci, time out, da modestim neke stvari, sad, da. Sjetit će se neko od ovih koji budu došli, pitanja, da, kad budu. Sad, kroz ovu tvoju priču, trebalo mi malo da strahujemo što to je Srbija za te talente? Pa nije, vidi, moje razmišljanje je sledeće, znaš, da... talenata ima. Talenata ima, znaš, i sad kažem, duple manja Jugoslavije nego što je bilo SFRJ, ono, znaš, ali, generalno, svi Srbi igraju u srpskoj reprezentaciji, pa sad nema veze da li su iz Republike Srpske, iz Hrvatske, iz nekih drugih, iz Crne Gore, ono, ko želi, on, ko se osjeća, on dođe pa igra u reprezentaciji Srbije. Znači, po potencijalu nije to toliko, nije tolika razlika, ja bar mislim. Mislim da su neki novi trendovi koji su zapljusnili ovaj prostor i treba da se prilagođavamo njima. Ali činjenica je ovo što sam rekao, naš stvaralački rad. Ne mislim ja tu samo na Partizan Zvezdu. Ja sam pričao malo i sa ministrom, ovim Gajićem, baš na tu temu. Čovjek je prvi ministar koji je trener. I on to razume, tu problematiku, da nije problematika samo košarke. Pazi, mi smo sad imali, juniori su nam osvojili ovo prvenstvo, super, sjajno. Ja sad da vidimo šta će od toga biti, kako, znaš, mislim, super je, sjajno je. Ali ja kad sam vidio ono francusku reprezentaciju, ja mislim tamo da ima jedno 8-9 NBA igrača. Znači, nisu osvojili prvenstvo, ali kako izgledaju, uopšte me ne bi začudilo da ne bude tamo 8-9 igrača. Mislim da moramo, trebali bi da se vratimo struci i da nam struka bude vodilja i da moramo da sačekamo. Ti ulaganje u to treba prođe neko vreme. Opet, to je proces. Proces. Svi su se meni uvijek ostaje, padne na pamet ovaj olimpijski ciklus. Svako spominje taj olimpijski ciklus. Trener koji god dođe, to su neke 4 godine da bi se tu nešto pokrenulo, napravilo. Vidi, moramo da iskoristimo svaki talent. Znači, mi moramo svaki potencijal, svaki talent. Mislim da ima klubova koji to solidno rade. Znači, da li su nestrpljivi, da li ne žele da se kockaju, da li to odmah ubace u biznis i pare. Ja ne znam, ali znam da ne bi trebalo da dozvolimo da nam igrači odlaze, ajde ako neko ode u Real, pa kažem ajde otišu, ali ne bi trebali da dozvolimo ni to. Jer to je najveća, znaš, kamo li u Mađarsku, sad kaže ide u Mađarsku da se razvija kao igrač. Mislim,
zemlja koja nema tradiciju nikakvu, koja nema, ok, ulažu oni i nešto će imati. Ti danas imaš Češku, na primjer, koja ulaže već zadnjih deseta godina. Pa to sa tom generacijom 89, kad sam nju trenirao, onda sam video, na primjer, koliko taj Letonija, na primjer, koliko ulaže u košarku. To se vidi, danas se to vidi. Znači, nije bez veza, nije košarka bez veze. I taj temperament njihov je vrlo interesantan. Letonaca baš. Potpuno je drugačiji od Litvanaca. Pa sa tom generacijom 83, ja sam zakačio kad su Francuzi počeli stvaraju sistem. Pazi, mi smo imali otvoren, znači, Savez imao otvoren poziv. Ja kad god sam htio, mogu sad imam u Francusku, na koliko god hoću priprema o njihovom trošku. Wow. I išli smo mi. Mi odemo tamo, oni su samo krali znanje. Naprimer, bombe su padale po Beogradu. Isto smo imali od Turaka. Turska federacija nam je platila zadnjih 15-20 dana pred odlazak na Evropsku, da se sklonimo iz Beograda. Dođite kod nas, naši ste gosti, da se sklonite iz Beograda. I mi smo se spakovali preko Budimpešte, otišli za i trenirali onaj njihove najbolje u tom trenutku Hali Abdi Pekči, zajedno sa njihovom seniorskom reprezentacijom. Zašto? Da bi krali od nas. Da bi krali znanje. Već sa 89. ja sam to uzeo, to sam bio kratko nešto. Ono, stavili me u decembru, pa sam trebao da idem na prvenstvo i ja... I tu smo imali pehova, koje kakvih mi dosta pehova je bilo. Tu je bio, na primjer, igrač koji nije napravio karijeru, Katnić. Dule Katnić, koji je mogo da bude, ko Mirza je mogo da igra. I on nije imao povred ukrštenih i njega je povreda omela. I inače imao Štofa da bude takav igrač kao što je bio Mirza. Nisam mogao da pronađem ozbiljnu ekipu da odigram završnih par utakmica pred prvenstvom. Niko nije hteo da igra s nama. Znaš, prosto neverovatno. Ovde u Srbiji? Ba ne, u Srbiji, ne. Pričam ti o reprezentaciji. Reprezentacija nije zvao Turke, zvao Francuze, zvao Nemce, zvao Italijane. Ivala je ozbiljnije. Ma kako, svi su nas otkačili. A 6 godina pre toga su svi molili i tražili samo dođite. Što je naš, moguće da je neko. Ali, ovo sam sad spomenuo Gajić, pogledaj, ostale represtivne selekcije u futbalu, u drugim sportovima. Teško postižemo dobre rezultate na evropskim takmičenjima, na svetskim takmičenjima. Tu i tamo neki individualci. Pa ranije je bilo klasika, svaki godine ti donese vaterpolo reprezentacija zlata u svemu. I juniori, i kadeti, već kako se tamo to zove. Rukomet, odbojka. Danas to na prste možda izbaviš. Znači, nije samo problem u košarci. Mi smo dozvolili da nam čak ispadaju B diviziju neke ekipe. Tako je, na žalost, i tako dalje, znaš. I tome, ovde smo i pričali o tome, ti klinci odbijaju pozive za tu reprezentaciju, što je baš onako poražavajuće. Pa jeste. E sad treba da se zapitamo zašto je to tako. Šta su pravi uzroci tom? Znači, jeste, samo treba da izvučemo pouku iz svega toga. Ajde pričamo nešto interesantno, ali imamo nešto lepo da pričamo. Ajde, pusti ovo vreme. Imamo, ajde ovako, interesantno, daj nam petorku igrača da napriš onako kako god ti odlučiš koje si trenirao kroz karijeru. Teško je to, pa vidi. To je najzahtevnije pitanje ovde od svih koje postavljam, pa, teško, i to uvek ostavim za kraj da će gost ima vremena. Teško je to, na primer, kad sam bio pomoćni trener u Partizanu, to je jedna generacija koja je, znaš, ali ja sam tu bio pomoćnik, ali sam s tim veličinama, svetskim veličinama sam bio tu, znaš. Sigurno Darka ne bi mogao da sklonim nikako, razumeš, nikako iz bilo tek ove kombinacije, ali ovo ostalo, malo je 20-30 igrača da bi znaš, ili Rašu Nesterović, moraš da ga staviš zajedno s Darkom, sad igramo sa dve petice, sa dva momka. Bitno je, pet je bitnih sad.
A ne, evo, znaš, formacijski. Pre je bilo i ono, jedan u centar, sad igraju i sa bekovima, vidiš da je otišlo sve. Sad igraju, da, ali, znaš, toliko je bilo igrača, ne mogu da se sjetim. Ne mogu da, znaš, ono... Nekog ćeš izgubiti. Ne, a izgubit ću, a toliko mi je dragih tih ljudi, ne bi nekog da preskočim, a da je mogo tu da bude, a ima ih sigurno koji u konkurenciji jedno 30-ak, sigurno. Ajmo, mislim, vidi, 30-ak sigurno, znaš. Mašala, što se rekao, pa, mašala. Bilo je dosta. Ček da imamo šta nam grupa ovde šta radi, možete, mi smo pre nešto smo krenuli, pustili ovama poruku na ovu našu grupicu, imamo pozdrave iz Katara, či selektor Katara je tu, pravi ručak, veliki pozdrav i od Bosketa, aha, to je pomoćni trener, šta imamo ovde, imamo Davor Berak, kaže neki kotao ti je našao majstora za kotao, super, javit će ti, verovatno sad kad završimo, evo ga i Miljan Pupović uključio, gleda večeras. ali uglavnom, to je jedna naša grupica koju smo oformili. To mi je, da ti kažem nešto, to mi je baš drago, retko kad se nešto uključim tu, uglavnom stavim neki lajk, ali dobri ste, dobro se zafrkavate, duhoviti ste, ložite se. Pa dobro, šta nam je ostalo posle 20 godina da se zezamo? Eto, i to je velika stvar da posle toliko godina ste ostali u našem nekom kontaktu, i da ste dobra ekipa. Znaš, mislim, kroz to zezanje vaše, vidiste da ste dobra ekipa i bilo je zanimljivo tamo u tom internatu je bio veselje. Bilo je, da, to bi isto mogli i knjiga i film. Ali dobro, znaš kako to je. A to je taj period, kad si ti tinejdžer, sve ti je zanimljivo i tu cela ekipa je tvoja, svi ste isti. Zamisli meni, vi dođete svi različiti kulturološki, obrazovno, ekonomski, različite, iz različitih ekonomskih moći. Dolazite tamo, ja sad sve da vas kontrolišem. Bilo mi je, više sam provodio vremena, mnogo, mnogo više sa vama nego sa porodicom. Pobade, preto, to Pa, ozbiljan ti si, ozbiljan teret uzao na što bi se rekao. Mi bre, pa sam organizovao more, si sećaš to? Sećam se. Da, pazi, sećam ja vam organizujem i idete na more. I sva sreća Darka, sva sreća da nije bilo Hemofarma i Hemofarmovih ljudi, da ne znam, znaš kak, kad sam ja dobio, kad mi je javljeno, da, to je panika jedva je bila. Preteko. Panika jedva je preteko Darko. Da, sa slepo crevo je bilo. Slepo crevo, nažalost, da. Pa bilo je tu i pravljenje obuće i bilo je. Tako je, prve šimike si nam obezbedio. Pa šta će, znaš, kaže cipelko. Ali stvarno su bile šimike. Ej, pa, znaš ko je tu? Pači Kljun, 2000. A ne, pazi, kako nemaš cipele? Pa kada da kupim cipele? Kako bre nemaš da... I bio je čovjek koji radi u klubu, a radi tamo, bila neka fabrika obuće. Tako je, da. I ja kajem, aj napravi tim cipele. I sad oni kreteni naprave cipele koje ovaj neće da nosi. Cipele su takve bile za klizanje duše dalje. Pači ali ručni rad je bio. To. Šteta što ih nisi sačuvao. I ja, možda negde postoji tamo u Priboju kod mene da su štekovali. Ko zna. Bilo je to, stvarno je ovako sad kad se setimo zanimljivo, svaka ti čast što si imao hrabrosti da tako te klince skupiš tamo, da nam daš šansu da nešto napravimo od života. Pa dobro, vi ste iskoristili to, ja sam hteo to da, ja sam hteo i svoju karijeru da nadogradim. Znaš, bio sam 99. prvak Evrope, ali nisam hteo da napustim Hemofarm. Bilo je onda i ekonomski to da naplatiš odmah, te drugi, moglo se to bez problema uraditi. Nije mi žao. Znaš, iako nisam otišao iz tog Hemofarma veseo, otišao sam kao i što si ti otišao, iste godine smo otišli. Tako je, da. Ali nema veze, znaš, to je to. A dobro, nema mnogo ovde trenera da možda se pohvali da mu je igrač bio drugi pik na draftu. Pa i nema. Tako nema. Da... U stvari ima samo jedan drugi pik na draftu. Nema, niko nije bio prvi, tako je, niko nije bio drugi. Nemamo. Možda neko sad u skorijoj budućnosti. Možda u sledećem turnusu, da. Ali za sad tu si...
Da. Mislim, mi imamo talentovane ljude. Mi smo talentovana nacija u svemu. Mislim, nije samo košarka u pitanju. Znaš, koliko naših ljudi ima koji su napravili dobre karijere, naučne karijere u svetu. Znaš, mislim, mnogo jako. Koliko su naši... Pogledaj, Miško je jedan od najboljih agenata u Evropi, ili tako? Pa i on je iz ove sredine izašao. Pa naši treneri, nažalost, moramo da pravimo velike trenere. Moramo da tu treneri su, odslikavaju. Gde god je Željko, on je pravio klub. Gde god je Boža, on je pravio klub. Oni su okosnice. Dule bio okosnica Partizana. Sve se vrtalo oko trenera. Pokojni Aca, Ranko, Duda. Alo bre, to gde oni dođu, to treneri vuku. Ali sam ja pričao malo pre i treneri su vukli u Valjevo i Čačak, neki tamo treneri i Bor i tamo gde nije bilo tih trenera, tu nije bilo ni košarke. Novi Sad nikad nije imao tako prepoznatljive trenere. Niš, nikad nije imao tako prepoznatljivih trenera kao što je imao Leskovac nekog Špileta. I to je treneri su motori. Slažem se. Sad imao sam priliku da budem gost u Moskvi gore, bio je VTB Super Kup i pričao sam baš sa predsjednikom VTB, a u tom momentu on je bio predsjednik CSKA kad je Dudu doveo. I kaže, nama je Duda postavio klub ovaj što je danas. Znači on kad je došao, nismo bili, nije tako rekao, ali bili smo ono grupa građana. Međutim, kad je on došao, postavio je klub kakav je CSKA danas i od njegovog dolaska je sve to zdravije, što bi se rekla, na dobrim osnovama. Tako da... To je tako. I to je naš, sa tu harizmu koju vuku ljudi, znaš, to nisu poslušnici. Njima se da odrešen ruk i on ti vrati. Ja sam svojevremeno sam slušao jedan dobar intervju od našeg jednog od najvećih fudbalskih trenera Boškova. I pitanje je bilo, mislim da je trenirao Sampdoriju ili ne znam, nije ni bitno. I onda je novinar ga pitao, je li on najbitniji u klubu ili igrač? On kaže, ne, taman posla. Znate kako funkcioniš u klubovi? Kaže, zna se ko je gazda kluba. I onda taj gazda kluba, oni odluče, ili uprava ta kluba, njih nekoliko, odluči šta oni hoće sledeće godine. I na osnovu toga šta oni hoće sledeće godine, onda oni biraju direktora kluba i kažu direktoru kluba, mi sad, ili glavnog menadžera kluba, mi sad hoćemo to i to. I on sad onda na osnovu toga, znači on je isturena ruka uprave kluba, onda on... bira trenera koji će moći da ispuni te uslove. Hoćeš budeš šampionsku ekipu, znači imamo mnogo para, hoćemo da uzimamo vrhunske igrače, ne interesuje mnogo razvoj, to je to. Hoću da razvijam, hoću da, znači, postavlja sebi cilj. Cilj i strategiju za tu godinu ili sledećih nekoliko godina. I onda on uzme i bira. Sad, kao što, na primjer, kreator, sad napravi neki model tamo, venčanica, na primjer. I te venčanice ne mogu da nose sve manekenke. I onda on uzme buk i bira koje će to manekenke najbolje da iznesu te modele. Tako isto bi trebalo i treneri kad biraju igrače da uzmu pa listaju da vide ko to može da mu odgovara, ali isto tako i klubovi da uzmu i da kaže čekaj, sad mi treba ovakav trener. I sad ti imaš ljudi koji su napravili nešto. Pa više nikad nisu stani. A imaš ljudi koji se ponavljaju. Znači, neki su možda i slučajno nešto uradili, ali imaš neke koji nisu slučajno. To je tako. I ja sad kad bi birao, ja bi znao, kad bi ja vodio klub, znao bi šta hoću. I sad kad budem popravljao peć za grejanje, onda ću znati da biram kog ću majstora. Evo, majstor smo obezbedili već. Majstor je obezbeđen, samo još da dođe i da popravi. Da. Imam sad ovde poslednje pitanje za tebe, što bi se reklo. Savet za mlade, mnogo smo o njima pričali. Prošao si to sa mnogo nas. Šta bi ti posavjetovao? Pričaš o mladim igračima? Mladim igračima koji... A i bravo, možemo i za trenere, bravo. Može i za trenere da daš ove bitno neki... Je, vidi ovako, bitno je da budu posvećeni.
Znači, ja verujem u to, zasluži pa traži. Iako to baš nije baš najbolji recept uvek. Ali budite posvećeni, radite na sebi, dajte i sebe maksimum. Ne mogu svi da budu. Znači, ne mogu svako da postane igrač. I malo pre sam rekao, ko ne može da bude igrač, nek bude publika. Sutra će svoje dete opet da pošalje na košarku, što je velika stvar za košarku. Ali svi ne mogu da budu. Znači, nek budu posvećeni, neka rade na sebi, nek imaju sreću, nek traže najbolje trenere. Najbolji treneri će ih učiniti boljima. I oni će ih oblikovati u najboljem smislu. Ono, kad si dobar, pa svi će te hteti. Znaš kako je majka od jednog našeg, jednog mog igrača, jednog tvog saigrača rekla, lako je, kaže, prodati krompir, treba proizvesti dobar krompir, pa ćeš ga onda lako prodati. Tako isto važi, treba, budeš dobar, pa ćeš onda lako pronaći mesto pod suncem. Iako to je malo kompleksan put razvoja igrača, bitno je da imaš neko ko stoji za tebe. Ja najviše volim da to stoji za tebe i trener, pa onda on da te gura. I mislim da vi igrači treba da mnogo više pažnje vodite računa o trenerima, pre svega trenerima košarkaškim. Treba igrači da radi kad se završi sezona. Kaže mart, pa završeno. Ne, pa tek onda se radi. Jer ti kad završiš sezonu, šta onda radiš? Ništa. Pa ti onda praviš, to se zove post-takmičarski period, pa tek onda, mislim, u nekim bivšim vremenima, možda to i sad rade, ja neću da ne znam, ali kad se završi takmičarska sezona, onda imaš 2-3 meseca ništa. I onda ti sebe nadograđuješ. Vršiš korekciju nekih stvari i učiš nešto novo. I sad, na primjer, ti si dao 10 poena u prošloj sezoni i pretprošloj. Da bi sledeće godine dao 14, ti ćeš da naučiš jednu novu centarsku tehniku. Samo dva puta da napraviš realizaciju više. Znači imaće 14. A sledeće leto ćeš da napraviš, naučiš još jednu novu centarsku tehniku i onda ćeš davati 18 ili 20. I ti ćeš za dve godine biti duplo bolju statistiku ćeš imati nego pre dve godine. Zahvaljujući neke dve tehnike nove, to se uči i to se primeni. Ili si u rampiro imao si 0,2% rampi, a onda napraviš 6 rampi na utakmici. I to se uči. Sad, to ja tako gledam, možda to i nije. Neka mi ispravi, nek mi ne zamere drugi, ali ja to tako gledam i zato igrači radite, budite posvećeni, nadograđujte sebe i eto, to je to. Sve jasno kao dan. Nadam se da si uživao u našem razgovoru, da nisam bio, nisam mnogo tražio. Ma ne, učili mislim... smo vedre teme, trudili smo se, nismo da, malo, da malo, malo, malo smo kritikovali, ti i ja, malo želimo bolje našoj košarci. Mora da postoji kritika. Bez kritike ne možeš da napreduješ. Vidi, nikom ništa lično, ali želimo da bude bolje. Znaš, kako kaže pomoćni moj trener, bivši Boske, neću da gledam. Što neću da gledaš? Pa kaže pet stranaca, kaže u petorci. Pa dobro, šta ima veze? Ma neću da gledam. Znaš. I nemam ništa protiv stranaca. I mi smo stranci kad odemo negde. Tako je, da. Više bi volao, ja bi lično voleo da odavde ode igrač gotov i da se odavde klub zaradi, da on zaradi, da se onda tu negde i trener taj koji je stvaralac, da i on bude u tom kolaču nekom. Znači da i on, znaš, mislim, da i on bude u tom celom, da podeli deo torte i on. I to je, svi da budu zadovoljni. Znaš, ako, to sam naučio u Hemofarmu, kaže, simbol, kaže, bitno je da bude u simbolu zatvoren krug. Ako nije krug zatvoren, onda curi. I kaže, i onda su mi to, kaže, pogledaj znak Mercedesa, zatvoren krug, pa pogledaj Audija, pa zatvoren. I stvarno to u mnogim simboli su zatvoreni. Što ima smisla, verovatno. Originalni Coca-Cola i jao mile je zatvoren. Ja sam šupalj na sve strane. Nisi, brate, ovdje, curi, i ti si ovde u punom krugu. Ne?
Vi stvarno, da, jesu. Jesu, jesu, da, jesu. Glavu sam o, ko ti napravio, do... nije ni znao šta radi. Da, ne. A većinu stvari ljudi kad napravi ne znaju šta radi. Tako da, odlično. Dobro, znači, ništa. Zatvorili smo tu priču. Zatvorili smo krug. Smo zatvorili se, smo, da, krug, zatvorili da. Smo krug. Ispričali smo se. Ovaj, imamo ovde za tebe od big sponzora ovaj Hybrid X5. Hvala. Sad idu slave, što ja volim da nagovorim, treba biti uvek doteran lepo da izgledaš tako da... Pa u ovim mojim godinama sad je to jako bitno. Ali dobro svakako. A dobro, nikad ja, ti znaš mene da nikad ja nisam ovaj, preferirao tu, ovaj, da mi to nikad nije bilo u prvom planu. Do duše nisam bio ovaj aljkav. Ovaj, nisi, nisam. Ali opet... Da. Bilo je sve pod konac. Znaš kako rekao. Je bilo pod konac? Sad da ispričam još nešto. Vazi, ja treniram vas... Ovaj, za publiku priča i onoj hemijskoj školi ja kažem, slušajte, idem sad gore na tribine, zapalim cigaru i da uživa, nemoj da mi nešto zabrljate, da mi nervirate i ovaj, eto, to je to mi je sad palo ovako na pamet. Vidi, prošli smo mi, Boga mi, dobar drill kod tebe, nadam se da nam je to pomoglo i u ovim posle, što bi se rekli, i ovim odraslim godinama, da smo nešto iz tog drila naučili i da smo... A bitno je da ste izrasli. Normalni, nije bitno je da ste normalni ljudi, naplatili ste se, ostvarili ste deo karijere, bili ste popularni i putovali ste po svetu. Pa najlepše je biti igrač. Jeste. Znači, ne postoji bolje zanimanje nego biti dobar profesionalni igrač. Prvo zarađuješ novac ili to zadnje. Ali biti popularan, to je lepo. Znaš, lepo, prijatno, mislim, ola, kad budeš preteran, onda ti to i smeta, ali lepo je. Umeren, da, umeren. Otvorena su ti sva vrata. Znaš, nema goriva na pumpi, on ti sipa gorivo. Nema ovo, prepoznaju te ljudi, poistovećuješ se ljudi sa tobom. Imaš najlepše devojke, žene, te jure, ovaj, sve to lepo. Znaš, i obiđeš svet. Isto je. I to je, znaš, tako da biti profesionalni dokle god dobro je, kad ne možeš, budeš svestan da je to bio divan period i to je to. Kad ne može, pređeš ovako, otvoriš podcast i onda opet. Pa ne, opet. Mislim, vidi, ja ti kažem, kad bi ja bio u Kini, pa nikad je, nikad ne bi išao u Kinu. Dva puta sam, jednom su me zvali da radim, drugi put sam išao na univerzijadu, znaš, mislim, divno, super, znaš, i ostaje mi to uspomeni putovanja, ta... Kad bi bio na ostrvu Hainan? Nikad. Dobro si zapamtio kako koje ostrvo u pitanju. Hainan, pa bio sam tamo 20 dana. Ja znam da se sleteo to kad smo išli u ono, Koreja, kad je bila, sleteli smo, mi misli stigli smo. Kaže, ne, ovde smo usput, ono stali nešto usput na stanica, Taipei. Mm-hmm. Šta je Taipei, čovječ? Ono država. Država Taipei. Taipei. Ali nismo je videli, nego smo samo tu na aerodromu malo ovaj, zadržali se i to je da. To. Tako da neke te stvarčice. Pero, ništa, hvala lemi. Ti mnogo hvala na odvojeno vremenu. Nadam se da je, ovaj, da je publici interesantno da čuje kako smo mi to, ovaj, taj naš boravak u Vršcu iskoristili. Neki su, ovaj, neki smo i uspeli, neki nisu. Ma, većina ali... vas je napravila ono što je trebala da napravi. Ono što sam već rekao, ne mogu svi i toga treba da bude svesni. Ne mogu svi da imaju zarade novac, mogu da budeš kvalitetan, ali ne mogu svi ni novac da zarade. Ali od ove selekcije tvoje mogu ti reći lepo... Ovaj... Pa dobro je, znaš, ali mislim u svemu, pa ne mogu svi da budu veliki lekari, znaš, ne mogu svi da budu vrhunski ovaj, profesori, ne mogu, mislim, trudi se čovjek, pa znaš, završiš pravne nauke i sad... Neko ode da radi u Ministarstvu pravde i taj će imati odmah vetar u leđa. A neko će da ode da radi u neku zemljoradničku zadrugu da bude pravnik u toj zemlji. Ma se oteli, ne može svoj talent i potencijal. Znaš, treba biti u pravom trenutku na pravom mestu. Slažem i se. To je isto ovaj, malo sreće. Treba čovjek da ima malo i sreće. Tu smo da provociramo sreću, ali treba imati sreće. Slažem se. Još jednom, hvala mnogo. Hvala želim tebi. Ti sve najbolje. I želim ti da ti ovo traje ovaj, dugo. Pa eto, vidjet ćemo. Da otvoriš, ne, sljedeći korak je televizija. To je. Košarkaška. Samo da nisu ovi tabloidni, molim pa te. Pa ne, nisam to mislio, nego basket televizija. Pa što da ne, pa, vidiš. Hvala ti na predlogu. Ako nađem nekog sponzora ko se prepozna, evo tu smo. Pa što da ne, mislim, pazi. Para ima, samo treba dobra ideja.
Tako je, pare nikad nisu bile problem, samo su kod pogrešni ljudi u rukama. Vidi, ima još nešto. Treba znati, bitno je ko traži i zašto traži. I to je jako bitno. Znaš, ako imaš dobar, napraviš dobar projekat, i to se dovolj, ma ja mislim da pare nisu problem toliko. Ja bar mislim, možda grešim. Javit ću ti kad otvoriš. Ajde, kad otvoriš. Kad otvorim televiziju, javit ću ti. Zove me na otvaranje televizije. To, da presečemo vrbcu. Važi. Novi Big Hybrid Flex, savršeno brije. I da, oštrice mogu da mu se zamene. Dragi prijatelji, bio ovo Petar Rodić, moj trener iz kadetskih i juniorskih dana, čovjek koji je pomoglo dosta u razvoju Darka Miličića, drugog pika na draftu 2003. Treće. Tako da, nadam se da ste uživali u razgovoru, a mi se vidimo već sljedeće srede. Svako dobro i pozdrav.